Napravio sam prvi milion sa nekih 29 godina i meni je trebao neki, da kažemo, backup koji će mi donositi pasivan prihod. Napravio sam svoju poslovnu zgradu koju sam bukvalno kompletno celo izrentirao. Ja sam tu dobio neku, da kažemo, svoju finansijsku smirenost. Dobio sam ponudu da mi kupe firmu, ja to nisam hteo. Koliko si imao godina tada? Pa 24 možda, da. I šta onda s tim parama, šta uradim? Mislim da idem u penziju sa 25, mi je malo iskreno bilo bez veze. Meni je najveći životni uspjeh bio kada sam vidio da su mi Kinezi u kineskoj pijaci iskopirali ring, tegiće, razne stvari. Kinezi su ladno iskopirali brand ring koji su tad vidjeli po planicama i napravili su Kini ring. Počeo sam da projektujem i elektroautomobil. Moj target je bio da cena toga automobila bude 5000 eura, neću vjerovati. I marketing koji bi ja sproveo za to je bio sljedeći. Kupiš auto i otplatiš ga za godinu dana, znači dobiješ ga džabe. Mi smo sad prodali preko, ajde kažemo, 80 do 100.000 trotineta sigurno za ove 4 godine. Dolazi COVID 2019. godina i mogu da kažem da smo bili ratni profiteri. Tri najprodavanije artikla u vreme COVID-a su bili definitivno sprava za vežbanje, maska i medicina, to je lekovi. Sviđa mi se što sam napravio, da kažem, te neke poslovne uspehe i kad se osvrnem, to mi je jako značajna stvar, ali veruj mi, kada sednem sam u četiri zida, uvek se setim i da kada se desi neka teška situacija, gde sam bio, šta sam video, nikad se ne setim koliko sam prodao nečega ili koliko sam zaradio, recimo. To me uopšte ne zanima, iskreno. Ako tražite jednostavan i pristupačan način da vršite međunarodna plaćanja, Payoneer ima rješenje za vas. Payoneer je vodeća globalna platforma za međunarodna plaćanja koja sarađuje sa freelancerima, startupima, malim i srednjim preduzećima, online tržištima i kompanijama u cilju rješavanja njihovih najvećih problema vezanih za proces plaćanja. Potreban ti je poslovni račun u inostranstvu, u samo nekoliko klikova Payoneer ti daje rješenje za to. Bez obzira da li se nalaze u Americi, Evropi ili Aziji, klijenti ti veoma brzo mogu platiti lokalnim bankovnim transferom i to u valuti koja njima najviše odgovara. Zaboravi na beskrajnu papirologiju i uz brzu online registraciju otvori račun u regionu gdje su i tvoji klijenti. Radi globalno, plaćaj lokalno. Uz Payoneer kreni odmah, registruj se na linku koji se nalazi u opisu ovog podcasta. Naučite kako da programirate, kreirate sajtove, razvijete iOS i Android aplikacije i steknete znanje i vještine sa koje možete startovati uspješnu IT karijeru. Trenutno je u toku velika akcija 20% popusta na sve obuke na Quantox Akademiji uz promo kod Biznis Priče. Nastava se odvija online uz konstantnu podršku stručnih predavača i trajni pristup materijalima u bilo koje vrijeme. Popunite prijavu koja se nalazi ispod podcasta i u napomenu unesite kod Biznis Priče. Sve obuke počinju u oktobru. Neko skaliranje, dalje neki ono level, ako ćemo da krenemo. Prije za to. Apsolutno, da. Učite iz grešaka. Biznis Priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Danas u podcastu imamo jednu ekskluzivu, osnivač brenda za koji većina ni ne zna da je domaći brend iz Srbije. U pitanju je brend Ring, fitness oprema i njen osnivač Deki Milošević. Deki, dobrodošao u Biznis Priče. Dobar dan, hvala ti na pozivu. Ljudi ne znaju da je Ring domaći brend, misle da je to neki strani brend, pošto je u Europi, ako se ne varam, drugi po prodaji home fitness opreme. Apsolutno tako, iskreno, već godinama smo tu na tržištu i ljudi prosto misle da je brend neki strani brend, zato što smo jako zastupljeni, jako dugo vremena i tako dalje. Uživamo jako veliko poverenje među kupcima već dugi niz godina, tako da ljudi prosto nisu svesni da je to srpski brend. Evo da kažem sada ekskluzivno, ćemo da kažemo da je Ring Sport u stvari Ring srpski brend, što je onako jako interesantna stvar, možda je za nekog to plus, za nekog minus, ali u svakom slučaju je pohvalno za to što jednostavno smo postigli tako jedan veliki uspjeh gdje ljudi prosto ne mogu da znaju odakle je brend ponikao, a tako je rasprostranjen i tako je prodavan. Tako da, eto, u neku ruku prvi put tako je ekskluzivno kod tebe ćemo da kažemo da je brand Ring u stvari srpski brand. Kad kažem tu zastupljenost, vi ste drugi u Evropi po broju artikala za home fitness opremu, je li tako? A dugo vremena je trebalo da se dođe do tog nekog nivoa. Drugi smo trenutno u Evropi po posljednjoj analizi kao brand koji je prodao najveći broj komada i obrtu, znači u cijeloj Evropi, znači vezano za tu nišu fitnessa. S tim što neko kaže, ajde, manje više niša fitnessa nije toliko bitna, pa evo, ljudi prosto treba da znaju da, već sam to par puta napomenuo, da tri neke najprodavanije niše, neke najjače niše u svetu su u stvari niša fitnessa, IT-a i ovih, da kažemo, silnih obuka koje postoje sada online, koje su postale interesantne posle COVID-a. Tako da hoću da kažem da
Jednostavno, tako je. Znači, mi smo sad trenutno drugi brend po prodaji, po količinama prodaje, gde smatram da ćemo uskoro biti prvi, jer prvi brend koji ne bih da imenujem je jedan stari evergreen brend koji postoji već tu godinama na tržištu, ima dosta finansijskih problema i mislim da je pred, da kažemo, pucanjem, tako da, ok, da budemo dalje drugi, uopšte nije problem, mi dalje rastemo, trenutno se prodajemo u nekih 18 zemalja sveta, odnosno Evrope, pardon, juče sam pa danas sam stigao iz Italije, to će biti 19 zemlja, tako da eto, kažem, jako sam zadovoljan kako se širimo i kako se prodajemo. I sve je to krenulo iz Obrenovca i tvoje želje da putuješ, da napraviš neki novac da bi mogao da putuješ. Kad je krenula ta priča i kako? Evo da budem iskren, ja nisam ni bio svestan da će to da krenu u tom smeru. Moja ideja je bila da proputujem svet, ja sam jedan veliki avanturista i da kažemo jedan istraživač u duši, strelac u horoskopu, takvi smo mi avanturisti koji volimo da putujemo i slično. I jednostavno moja ideja je bila da jednostavno poputujem svet. To neko vreme koje kojem sam odrastao je bilo totalno drugačije nego ovo vreme i vreme u kome ne možeš da imaš ni dostupne informacije kao danas preko socijalnih mreža, preko Instagrama, preko raznih drugih kanala, podcaste kao što je tvoj i tako dalje i tako dalje. I onda jednostavno ti si morao tu na neki način da se snalaziš, da dođeš do nekih stvari i do nekog, da kažemo, novca, ideja koje su bile jako teško ostvarive i nekako nedostupne. Pa evo ovako, ja iskreno završio sam školu osnovnu i srednju u Obrenovcu i bio sam jako dobar đak, bio sam Vukovac u osnovnoj i srednjoj školi. Nekako sam bio nastrojen, ajde kažem, više tim nekim tehničkim stvarima, znači ajde kažemo fizici i geografiji, te sam recimo na takmičenju iz fizike bio prvak Srbije, a iz geografije sam bio drugi u Jugoslaviji, gde sam u to vreme napravio jednu temu, zamislite sad, klinac u sedmi razred napravi temu dekolonizacija Hong Konga. Znači, toliko me interesovalo recimo svet gde u to vreme Hong Kong je pripadao još uvek Kini, trebao da se odvoji kao nezavisna država, ja sam odlazio u englesku ambasadu, prevodio sam sa engleskog, sedmog razreda osnovne škole, te neke teme i onda sam nekako u tom smeru radio i prosto imao želju da jednostavno taj ceo svet istražim i ovaj, kako da kažem, ga obiđem, da se nekako osjećam srećnim što ću to uraditi. Kako to uraditi, to je jednostavno trebao ti novac. Naravno, sistem putovanja tada i sada apsolutno nije bio isti. Sada možeš da putuješ za 50 eura nekim low costom, možeš da putuješ preko neke agencije, tada u to neko vreme to je bilo potpuno drugačije i nije bilo baš tako jednostavno. Trebalo je dosta više novca, naravno ja nisam znao kako da prosto to uradim. Nakon osnovne srednje škole sam upisao dva fakulteta, NTF i filološki engleski jezik. Engleski sam ako baš bio talentovan neko prirodno, ne znam kako, jednostavno mi je išao od ruke i desila se situacija da sam iskren da budem nakon godinu dana napustio oba fakulteta. Upisao treći, a? Upisao treći, da. Upisao treći i to neki totalno, koji nema veze s vezom, neku umetnost, evo. Bio sam onda postavljen slikar. Pa evo, da budem iskren, šta se desilo? Ja sam u to vreme, to je bilo jako teško vreme, vreme krize, nakon, da kažemo, tih 90-ih i tako dalje, i prosto nisi mogao da opstaneš gde si bio u okruženju, gde si morao da platiš benzin, litar je bio 7 maraka, a ti bi platio 2 marke. I sad ti sad zamisli kako da ti u tom okruženju počneš da studiraš, nešto radiš i tako dalje, talentovan si za neke stvari, roditelji od tebe očekuju da budeš neki poznati kvazi inženjer i tako dalje. Međutim, ja sam nakon godinu dana želeo više od života i jednostavno napustio sam fakultete. Kako se to desilo? Tako što sam, između ostalog, voleo sport. Krenuo sam da treniram, a ja sam više onako da kažemo po nekom mentalitetu individualac i za posao i za sport i za sve. Znači, recimo, nikad ne bih recimo u poslu radio partnerski s nekim nešto. Znači, jednostavno tako, to mi je, daj da kažemo, mana, jer verujem nekako samo sebi, što je možda opet mana i prednost, a tako i sport. Znači, više sam vodio te neke individualne sportove, da kažemo, borilačke sportove, nego da je recimo neka odbojka, košarka i tako dalje. Tako da sam krenuo da treniram kickboks u to vreme. Malo više i zbog imidža, jer tada si bio baja, ako vežbaš kickboks, ako si kao, ne znam, jak i tako dalje, ono, fazon, tad si bio in i interesantan i devojkama i društvu i okruženju, više je to bio neki imidž nego da budeš jak ili agresivan i tako dalje. Ja sam krenuo trenirati kickboks i meni to, daj da kažem, prilično lepo krenulo. Čak sam išao neka takmičenja, trenirao sam prvo u Hali Pink i Zemun, pa u Crvenoj zvezdi
i tako jako dobro, bio sam u samom tom vrhu kremu kickboksa koji je tek krenuo u to vreme u Srbiji od, da ne nabranjam sad tih nekih faca poznatih. To je bio tad Šijan. Pa da, Šijan je tad bio, mislim bili smo stvarno u prvoj ekipi, bio je Šijan, bio je, svi su sad nažalost spokojni, Vakirević takođe, čak sam organizao neki meč ispred hotela Obrenovac, je trebalo bude meni Vakirevića koji bi bio kao neki, da kažemo, dobrotvorni meč, Fazon, taj, pa ne znam, Destanić, pa dosta, dosta njih poznatih pravih, da kažem, sportista, kickboksera koji su stvarno onako bili neki uzor u to vreme i bili su jako dobri, dobri u tome što rade. Međutim, naravno, to je dosta bilo povezano i sa, nažalost, kriminalom i nekako svi ti momci koji su se bavili tim sportom su bili, kako da kažem, vrlo popularni. E sad, mene je to prilačilo kao sport, ali neću da lažem, htio sam da budem i baja. Znači da malo što kažu, budeš interesantan, da se izdvajaš od okoline i po, ne znam, po nekom, ne kažemo, stavu. Možeš špagu građi. Da uradi. Dobra, špaga manje više nego da imaš kao neku tu, da kažemo, kickboksersku građu koja je bila onako dosta primamljiva i ženama i generalno ovako. I šta se desilo u tom momentu? U tom momentu ja sam kući, pošto sam odrastao u Obrenovcu, imam kuću u Obrenovcu, želao sam da treniram kući i shvatim da ja ne mogu da kupim nigde džak za boks. I šta se dešava u tom momentu? Znači, ja džak za boks nigde ne mogu da kupim. Onda dođem na ideju, rekao, hajde ja da napravim džak za boks. Znači, kako, čega da napravim? Hajde, rekao, da napravim od one cirade za kamione. To mi deluje da je jako, pa rekao da napravim, to je to. Moja majka je radila u jednoj firmi, ali je onako iz hobija volila da šije. Kažem, ajde ti da sad šije jedan džak za boks da vidimo kako će to da ispadne i tako dalje, i dam, mislim, smešten, to je valjak sa dva kruga, gore, dole i tako dalje, ona to sašije, ja ga lično napunim nekom piljevinom, super, jak džak, mogu da vežbam na njemu, strava, počeo sam da treniram na tom džaku i to je bilo super. Međutim, ja vidim da mnogi ljudi oko mene koje poznajem, tad su svi želi da vežbaju kickboks, taj to je bilo dosta aktuelno i svi su bili ono, pod uticajem 90-ih i tako dalje, nemaju nigde da kupe džakove. Rekao, što ne bih ja počeo da pravim te džakove da prodajem? I ja naravno kupim malo više materijala i seckamo to sve. Majka šije džakove, ja punim. Znači, prvo sam počeo da ih punim onom piljevinom, jako bilo prljavo i prašnjavo, a nakon toga nekim raznim krpicama i nakon svega toga, osim što ih napunim, ja ih isporučujem na kuće adrese po Beogradu. Znači, ja sam se javljao i na telefon, ja sam i organizovao znači, isporuku i vozio sam te džakove na kuće adrese do stana, ta se isporučuje mnogim nekim našim pevačima, javnim ličnostima i tako dalje. I onako priču sam to jako brzo razvio. Kao ja da napravim neki brand da se to zove, pa kao da je to neki kao poznat brand. A inače sam, kako da kažem, čovjek brenda. Ja sam uvijek volio da nešto kao, ne mislim da nosim brendove, nego volim da nekako napravim svoje, da je jednostavno, da sam ja neki brand izmislio. Ne znam odakle mi to klincu, da sad ti imaš kao neki brand i tako dalje, ali jednostavno želeo sam da napravim brand i od tog, da kažemo, džaka za boks. Napravio sam da se zove Ring. Zašto Ring? Pa eto, ono kao Ring zbog kickboksa, verovatno. Pretpostavljam da je to. Šta hoću da kažem? Naravno, marketing nije postojao. Znači, ovo što sad svi danas rade, Instagram i Facebooki, TikTokovi i tako dalje, daleko od toga, toga nema ništa. Jedini oglas koji je postojao su bili haloglasi. Napravio sam oglas, napisao sam Ring džakovi za boks i naravno kad se javljam na telefon, ja kažem, dobar dan Ring Sport, a Ring Sport je jedna sobica u kojoj sam ja i to je to. I to se otprilike počelo razvijati u jako, jako velikom, da kažemo, jako dobrom smeru. Boga mi, ja sam prodavao mesečno po 150-200 džakova, znači nismo mogli da postignemo, onda sam iznajmio neku šnajderku, iznajmio neke ljude koji će mi pune i to se razvilo. Onda nakon toga sam izmislio, iskreno da kažem, stvarno sam izmislio proizvodnje strunjača za neke borilačke sportove, za džudo i tako dalje, način kako se proizvodi i tako dalje. Onda sam lično ja te strunjače pravio, vario, opet smislio sistem kako da ih napravim, tipa napravim strunjaču za bukvalno 5-6 minuta i napravim za dan 10 strunjača i imao sam jako dobre reference i opet sam morao da lažem da kažem da je, morao sam da lažem da je opet to neki, da kažemo, brand koji mi uvozimo da bi to bilo ozbiljnije. Nakon svega toga... Kad u priču ulaze rukavice? Rukavice nisam mogao da proizvodim zato što su bile jako nezgodne i onda sam došao na ideju da ih švercujem. Mislim, malo je glup naziv šverc, danas kad to čovjek nekako pogleda malo deluje degutantno, ali prosto to je bilo neko vreme gde su ljudi svi donosili neke stvari sa strane. Šverc u prevodu znači donosim nešto bez
plaćanja carine. Znači, zarada mi je u stvari ta carina koju ne bih platio, plus nešto što se ugradim na cenu, nešto što donesem sa strane i to je to. Mi smo godinama letovali u Grčkoj i onda sam u nekoj prodavnici koja je tamo bila našao neke rukavice za boks koje su bile jako povoljne, nije neki bio kvalitet, iskren da budem. I onda sam ja toliko bio uporan da sam odlazio autobusom, znači od Beograda do Soluna, putovao sam 14 sati da bi donao jednu torbu rukavice sa 20 pari rukavice. Tako sam radio jednom, sajde kažem, 7, 8, 10 meseci, umjesto jedne ponesem dve torbe i svaki put na carinici pitaju šta ćete, pa rekao otvaram klub, pa kaže koliko otvaraš klubova više, znači nosno otvaraš klubove, konstantno donosiš rukavice. I nekako sam nekad prošao s carinom, nekad bez carine, tako da su se te rukavice prodavale isto tako jako, jako dobro. I nekako sam to kompletirao, imao sam tri artikla gde sam stvarno ovako bio, da kažemo, prvi ovde i jednostavno napravio sam, bio sam jako srećen, zaradio sam dosta, iskreno da kažem, zaradio sam dosta para gde sam sa već 21 godinom kupio sebi prvi automobil. Šta si kupio tada? Alfa 33. Da, sam bio jako ponosan, crna Alfa 33, Alfa Romeo, kao i svi klinci, voleo sam dobre automobile, inače volim automobile u smislu ne da bi se prezentovao preko njih, nego više kao prevozno sredstvo, ali manje više kad si mlađi, više voliš da se, ajde kažem, hvališ ove automobilima. Što kaže jedan japanski stručnjak, ali to je stvarno sindrom u Srbiji, on je napisao, svaku zemlju je opisivo kako ljudi ekonomski pristupaju poslu i životu i tako dalje. Kaže, ima tamo neka Srbija, tamo ljudi čim prve pare zarade, prvo kupe automobil. Tako je bilo kod mene, neću da lažem. Znači, ja sam prve pare koje sam zaradio, kupio sam Alfa 33, želeo sam da budem ono što kažu faca i tako dalje i to je bila nekad moja 21. 22. godina. Zaradio sam svoje prve pare za automobil. Nakon toga, hoću da ideš malo neki korak iznad, naravno treniraš, radiš i tako dalje, imaš potrebu da vežbaš i kući osim u nekoj sali i ja primetim da ne mogu da kupim nigde sobnu biciklu. Znači, traku za trčanje, to ne postoji da se kupi nigde, bukvalno nigde. I s obzirom da smo išli često i u Mađarsku po hranu, tad se donosila hrana iz Mađarske, pošto je veći izbor daleko bio nego u Srbiji, ove njihove poznate, da kažemo, sireve, kaškavalje, vaj kremove i čuda, i onda sam ja često odlazio u Mađarsku da donesem te neke stvari mojima, jer je bilo dosta, da kažemo, većeg izbora, kao što sam rekao. I onda se desila situacija da sam tamo u tim hipermarketima, to su kao što je sad kod nas metro, to tad nije, kod nas nije postojalo, metro, kora i tako dalje, primetio da se prodaje fitness prave po jako povoljnim cenama. Kažem, čuć, ajde pokušao bih ja možda da to prodam ovde u Srbiji, možda nešto i uradim. Ja krenem da donosim kolima dve po dve sobne bicikle. Znači, stavim prvo dve u kola, pa četiri, i onda sam nosio tako po četiri do šest bicikla sobnih. Ista priča bila kako je na granici, otvaram teretanu, čekam red po dva sata da mi se vrati ona njihova AFA, to je porez, i to mi je jedina bila zarada, i to, boga mi je ozbiljno krenulo. Znači, ja sam išao svakih 7 dana u Mađarsku, donosio sam po 4 do 6 bicikala, onih kućnih teretana i čuda i tako dalje, i boga mi, bio sam ozbiljno tražen na haloglasima ponovo. Znači, jesi pisao tu Ring Bajs ili... Nisam, ne. Dobro pitanje, na Bajsu je pisao Golden Sport. To je neki kvazi mađarski brand i opet sam ja, pošto sam malo iskompleksiran brendom, moram da kažem, ne ja lično, nego prosto mi Srbi smo iskompleksirani brendom, i onda sam ljudima govorio kad sam to prodavao, no Golden Sport je nemački brend, mislim, to nema veze s nemačkom, znači Golden Sport je nemački i konstantno smo pričali da je nemački brend. Naravno, nakon toga mi treba traka za trčanje. Našao sam jednu firmu koja reparira trake u Mađarskoj, ja donosim traku za trčanje u Srbiju, ja lepo to prebrišem onim uljem, sa ocem sredim, on je onako bio tehnički potkovan, napravimo da bude ko nova, ja sam se naprodavao tih traka, sad čuje Bože, znači bukvalno kupim polovnu traku i ja je prodam kao novu i prodao sam toga baš dosta. I onda ja kažem, evo te, ja čoveče, prodajem to baš dobro, kako da to ja pojačam, kako bih mogao da to nešto bude malo bolje, hajde mogu bih da recimo dovezem kombi tih bicikla osobnih iz Mađarske, ali ja nemam firmu za uvoz. Ja sam registrovao zanatsku radnju za šivenje, ali nemam firmu za uvoz. I onda nađem jednu firmu koja bi mi uslužno vozila stvari, i ja kažem, hajde ja da preskočim te, ja sam imao 22 godine, tipa. Rekao, ajde da preskočim te hipermarkete, da odim direktno kod tog Golden Sporta, njihovu firmu, nađem ih i ja ih iskontaktiram. Ili u Nemačkoj? U centru Budimpešte, da. U centru Budimpešte i odim direktno, ja sam vozačem, ja sam morao sve da se pitam šta, ja sam bio u Lamen Show, znači ja sam radio i nabavka i prodaja i isporuka, sve, a u stvari sam bio firma od 50 ljudi, u stvari firma sam bio ja u Lamen Show. I odemo do Mađarske prvi put, natovarimo mi pun prvi kombi, dovezem, ja to prodam za 15 dana.
drugi kombi prodam za 15 dana, znači bukvalno se ode. Koliko su ti dali bolju cenu direktno kad si išao? Pa iskreno da budem, ako recimo nešto koštalo u maloprodaji hipotetički 150 eura, ja sam dobio za 90 za pun kombi. Znači meni je to značilo, ja na 50 bicikala zaradim 3000 eura u seriji, znači ja zaradim kao klinac za 10-12 dana 3000 eura, plus i moji džakovi, to je bila ozbiljna cifra u to vreme. I to je krenulo baš lepo da se ovaj razvija, ja kažem, e, okej, okay. Kombi, u njega stane 50 komada, hajde uzmem kamion, u njega stane 200 komada. Međutim, ja nisam nešto imao sad novca u startu za to, ali ajde, kao, manje više potrošio sam za automobil. I onda ubacimo u taj prvi kamion neku malo veću količinu, drugu, treću, petu i boga mi, to je počelo da ide u nekom većem smeru, gde ja kažem sebi, ok, malo sam prevazišao sebe, hoću da idem dalje, hoću da zaradim pare da putujem svetom i ja vidim da je to prilik. Sećam se kao da juče bilo, ako sedim u tom hipermarketu, gledam oko jednu gomilu tih, da kažemo, sprava koje se prodaju i kažem, kad bi ja tako mogu iz Kine recimo da uvezem nešto, to je bila strava, ali koja Kina, to je te godine, ta niko nije znao šta je Kina, bukvalno. Koja to godina otprilike je bila? Pa to je neka, ajde kažemo, 96-a možda, znači to tad niko nije možda, ne znam, da li je neko možda donosio nekog garderobu iz Kine, eventualno nešto drugo treće, ali Kina kao zemlja apsolutno nije bila toliko popularna da se s njom sarađuje, da se nešto uvozi odatle, posebno da se nešto proizvodi ozbiljnije. Tako da je, iskreno kažem, bio jedan veliki rizik u tom nekom smislu. I šta se dešava? Znači, kako ja sad nađem u Kini dobavljač? Kako ja sad nađem fabriku koja će meni to nešto da nađe? Naravno, ajde preko interneta. Ti to verovatno ne znaš da li je postojao dial-up internet, ako znaš šta je dial-up. Zakačio sam ja. Jesi, je dobro. Ono, pa onda hoće, neće i ostalo. Ja preko mog dial-upa izgooglam i pronađem, na sreću, za 10 dana se dešava neki sajam u Šangaju, sportski sajam. Rekao, idem tamo. Nikad nisam putao van Evrope, mene trema uhvatila kako da otputujem u Kinu sa 22 godine. Znam da niko ne govori engleski, šta, ništa, odem na taj sajam. Meni se ono lepo, čudno, mislim, nisam, kažem ti, išao nigde van Evrope, nisam više dalje video. Kako tad Kina izgledala? Iskreno ti kažem, Šangaj je bio meni jako impozantan, znači grad koji imao 20 miliona stanovnika i evo i dan danas mogu da kažem da konkretno to je prvi veliki grad koji sam video i obišao u svom životu i nekako mi je bio pandan za sve ostalo. Evo mogu da kažem da mi je posljednjega svaki grad na svetu smešan. Znači evo ja recimo spavam u hotelu i u parku ispred hotela žute ruže. Ujutru ustanem one crvene. Znači, kako to rade, nemam pojma. Znači, bukvalno, oni njihovi, da li imaju neki sistem, šta, kako, ne znam. Znači, jednostavno, meni je bukvalno posle Šangaja svaki grad bio smešan. Onda druga stvar, oni njihovi, tad su se pojavili vozovi koji lebde 15 cm iznad šina. To meni je bilo tek impozantno kako se ti lebdiš sa tim bullet vozovima koji idu 200-300 na sat. Znači, ja sam se tim isto vozio od aerodroma do grada, to jest do tih hala za sajam. Znači, bila je jako, i dalje je bila moderna, dosta imala tih nekih starih, ja volim te neke, da kažemo, stare stvari, obilazio sam neke razne parkove, ne znam, obišao park dinastije Ming, koji je, gde je ovaj sin svojim roditeljima ostavio da umru u miru u tom parku, i to je meni nekako dalo još veću energiju da još više zarađujem, da mogu to da radim. Ajde da se vratimo sajmu. Na sajmu, jako interesantna stvar, ja sam bio jedini belac. A što sam bio jedini belac? Malo me tu hvatila trema, niko ne govori engleski. 95% Kineza niko ne govori engleski. Ja sam poludeo. Znači, nemaš kao danas aplikacije, imam jednu anegdotu vezano za to, sad posljednji put kad sam bio u Kini. Aj mogu tu anegdotu da ispričam. I onaj Kinez koji priča engleski priča katastrofalno. Znači, Kinezi su toliko po tom pitanju, ja ih volim, ja s njima sarađujem, ali su prilično ograničeni za neke stvari, posebno za neke jezike i određene stvari, da recimo, evo, posljednji put kad sam bio u Kini pre neke dve godine, recimo, pre tri godine, pre ovog lockdowna, ja u zvučnom restoranu sedim, poručujem hranu, niko ne zna šta je Coca-Cola. Znači, ja tražim Coca-Cola, ne zna šta je Coca-Cola, tražim neki drugi, da kažemo, obrok koji je, aj kažem, mislim, restoran nije neki kineski, nego je, da kažemo, evropskog lanca. I u tom momentu oni ne znaju šta je Coca-Cola. Na sreću sam instalirao aplikaciju gde, znaš aplikaciju kada kažeš na engleskom nešto, ona će prevedena na kineski. Da. Ja kažem na engleskom, želim, odnosno na engleskom, nebitno srpskom, želim Coca-Colu, ja prikažem ovako, pet konobara dolazi ovako sa strane i gleda kao oni
pilići u crtanom filmu, šta tu piše, niko ne zna šta je Coca-Cola. Znači, katastrofa. Ali ajde, nema veze. Ja Deki dono Coca-Cola u kino. Bukvalno. Znači, šta se dešava? Na sajmu niko ne govori engleski, sad ti pronađi adekvatnu firmu. Znači, kako ja da nađem firmu, niti ja znam tu tehniku, niti znam šta je kvalitetno, šta je dobro, šta nije, tako dalje, obilazim štandove i nekako po nekom osjećaju izaberem dve, tri firme s kojima ću kao da sarađujem. Što je jako interesantno, napravio sam fake visit karte, Ringsport SEO, a ja firma, ja i moj majk. da bih nekako ostavio utisak, da bi nekako dobio neke bolje uslove, da vidi da sam ozbiljan, da sam, ne znam, u smeru nekog razvitka dobrog posla i tako dalje i slično. Ja se vratim i meni treba za prvi kontejner, tačno se sećam, 30.000 maraka, ja taj novac nemam. Poznajem nešto od oca, poznajem nešto neke sa strane i tako dalje, uvezim ja taj prvi kontejner i prodati kažem, počeo sam da prodajem i katastrofa. Znači, katastrofa u smislu kvaliteta, imao sam dosta reklamacija. Šta je bilo sve to u tom kontejneru od opreme? Pa, ubacio sam dosta različitih stvari, znači mogao sam da izmiksujem od bicikla sobnih, električnih trenažera, traka za trčanje, kućnih onih gladijatora, klupa za trbušnjake, znači, sve je to nekako bilo super i uvek sam bio nekako podsvesno, da kažem, motivisan time, jer sam često gledao, tad je bilo ono tri kanala, prvi, drugi RTS, i uglavnom su bile reklame za te neke sprave za vežbanje i shvatio sam da je to moment da sa tim uđem na velika vrata da zaradim neki novac, znači koji te motiviše kasnije da živiš dobro, a i naravno da ispunim to neku svoju želju koju sam želeo godinama da ostvarim. Uvezem te prvi kontejner, katastrofalno iskustvo u smislu reklamacije, imao sam dosta reklamacija, kvalitet ništa posebno i tako dalje, i onda sam, jako je teško s Kinezima inače raditi, u smislu, svi misli kao ja da uvezem nešto iz Kine, nije to baš tako, znači, Kinezi su, moram da kažem, žargonski malo cigani za neke stvari, znači, recimo, on meni u biciklu sobno umjesto ležaja stavi biks na koje košta samo dolar, ali on napravi takvih bicikla dnevno 5000, uštedi 5000 dolara, znači, tako da s te strane malo je s njima nezgodno raditi dok ih ne naučiš. Trebalo je neko iskustvo da ih naučim i vremenom sam, nakon svega toga, uvezem prvi kontejner, uvezem drugi kontejner, bla, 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 i malo sam već neke stvari naučio, istražio neke nove dobavljače i krenuo da uvozim malo više iz Kine i malo kvalitetniju robu, da kažem. A šta je potrebno za to da bi ti oni dali sad tu kvalitetniju robu, je li to pregovor ili već moraš neki novac da uložiš, da vidi da si spreman, da bi dobio? Znaš kako je, sistem rada sa Kinom je uvek takav, nikad ti Kinez neće dati robu bez novca, eventualno ako kupuješ neke milione komada nečega ili si njihov, da kažemo, partner ili si suvlasnik te fabrike. S Kinezima najčešće radiš odnos 30-70%, znači apsolutno im plaćaš sve 100% napred, znači neke strane je rizik. Moram da napomenem da ja i dalje nisam imao firmu za uvoz, znači uvek sam uvozio preko te firme koja mi je uslužno to radila. Znači, Kinezima plaćaš 30% AMAS-a odmah pre proizvodnje i 70% pre same isporuke. Znači, to je uvek tako bilo i tako će biti. Nikad ti neće dati bolje uslove i oni ti, ako hoće da poboljšaju neku cenu, daju mizerni neke popuste, što je stvarno onako za njih kao veliko, za nas koji smo navikli da se ono bargenujemo, da kažemo, da dobijemo bolju cenu, prosto nije ništa. A što se tiče tog kvaliteta, ti si tamo vidio kako to izgleda i onda je stigla neki drugi kvalitet skroz. Pa nije došlo, znaš kako, da, desi se recimo, naprimjer, ti poručiš nešto bele boje, on ti pošalje crvene boje. Znači, ti poručiš, lupam, neki jedan model bicikla, ti pošalje drugi. Znači, to je bila katastrofa. Znači, ja sam totalno bio neiskusan, znači, dođe mi ceo kontener, ja ne znam šta s njim da radim, kako da prodam, a sve prodajem preko halo oglasa. Znači, ja nemam lanac nikakav, nemam ništa, pozajmio pare i tako dalje. Na sreću bio sam jedini, imao sam tu moć ubeđivanja preko telefona i to je jako dobro išlo. Znači, ja prodam, ja isporučam na kući adrese, znači, sve ja završavam, ja uvozim i opet kažem, dalje sam bio u one show. Nekako vremeno sam počeo da shvatam da ja moram da malo oporavim na kvalitetu, odlazim u Kinu i počeo da istražujem. Znači, otišao sam u Kinu, gde sam počeo da obilazim ja lično, znači, obišao sam sam tada preko 20 fabrika, 30 fabrika, znači za nekih mjesec dana boravka u Kini, i onda sam malo poučen nekim iskustvom, tehničkim stvarima koje sam dobio savjet od oca, skapirao i shvatio da na što treba da obratim pažnju, da bi se neke stvari poboljšale. I, naravno, krenuo da uvozim malo, ne malo, nego dosta bolji kvalitet. E sad, tu dolazi od jedne velike prekretnice, to je bila neka 1999. godina,
gde ja krećem, za mesota čuli od strane Delta Sporta, gde je tada Mišković bio predstavnik za Intersport, znači koji je bio pod okriljem, znači taj Intersport nezavisan, ajde kažem njih reklamiram, ali nema veze, i oni su otvorili prvi Intersport u Srbiji u to vreme, što je bilo wow, kao jedan multibrand sportske opreme i tako dalje. Čuli su za mene i hteli su da ubace moj brand u Intersport. E sad, kako ja sad da njima objasnim da ja u stvari sam firma, a firma sam u stvari ja sam. Ali nema veze, ja registrujem DOO i u tom momentu, znači kad se registruje DOO, mi počinjemo da snabdevamo Intersport Deltin sa svom tom opremom od sitnih artikala, odnosno prvo su bili samo sprave, a kasnije su počeli da kreću i sitni artikli. Kad kažem sitni artikal, to je sve što postoji vezano za fitness, to ima preko niše od 700 različitih artikala, od tegići za noge, pilates lopti, raznih vrsta tegova, sve što postoji na temu toga, postoji. Znači, je li imala logo Ring? Je se zvalo Ring ili... Jest. Znači, tada sam krenuo sa logom Ring, međutim, to je bila tipična priča što danas ljudi kažu, ma šta, to tebi tamo neki Xi Jing, Kinez, samo naštancuje, svima napravi isto i samo ti nalepi Ring. Ja sam bio takav u startu, neću da lažem. Znači, on napravi meni, napravi tebi brand Pera D.O. i napravi tamo neki treći brand i on samo svima napravi logo koje ti hoćeš i to je to. Međutim, ja nisam bio zadovoljan tim stvarima, jer opet kažem, desa se neke reklamacije, nikad nisam bio zadovoljan nekim stvarima koje su bile određene od njihove strane, tako da video sam da moram da idem korak napred opet u tom nekom smeru, ali ajde, dok taj korak nije došao, koji ću kasnije napomenuti koji je, nama je prodaja preko Intersporta krenula fantastično. Znači, mi smo se raširili preko njihovih lanaca prodavnica svuda po Srbiji, počeli smo po regionu takođe i počeli su da njih kopiraju drugi sportski lanci. Znači, počeli smo da ulazimo u druge sportske lance, to je da ja ulazim. Ja sam ja bio jedan čovek u svojoj firmi. Shvatio sam da treba da se proširim i da mi treba nešto zbiljnije. Zapošljavam dva čoveka u svojoj jednoj sobi, u kući u stvari. Ja sam odrastao u kući. I napravimo kancariju gde krećemo da radimo, da kažemo, posebele prodaje za te određene lance. Sve sportske opreme, sve sportske radnje koje su bile ovde su držale tada isključivo samo Ring. I praktično nisam imao konkurenciju uopšte. Znači, i ovde, i u Hrvatskoj, i u Bosni, Makedoniji, to je tako krenulo, jer prosto ti lanci su radili i u tim zemljama. Kako izgleda sad taj B2B deo, gde ti sada ne moraš da prodaješ po komadu, već dođeš i ceo kontejner ubaciš tu ili celu pošiljku? Pa, nije to moglo da dođe odmah na taj način. Prvo ti moraš da dođeš do nekog nivoa da ti budeš brand. Znači, ko sam ja sad, pojavio sam se juče, neki brand Ring, znači to je bila prvo u startu klasična kupovina samog lagera. Znači, jednostavno oni nešto prodaju, ajde da ubacimo još nešto više, prvo je to bila neka čak i neka komisijona prodaja i tako dalje. I onda kad je to počeo da se razvija i da se razvija, tada je otvoren prvi lanac sportske opreme kod nas, zvao se Sport Impulse, gde je glavni dobavljač za kompletan fitness je bio Ring. E, onda sam ja morao da se malo više posvetim tom, jer smo se ako našli u svim nekim najpoznatijim tržnim centrima, svim najznačajnijim, da kažemo, lokalima po gradu i tako dalje. I jedini fitness koji si mogao da tada da kupiš u to vreme je mogao da bude, mislim, bio je samo isključivo Ring, nijedan brand više nije postojao. Tako da smo imali neku dominaciju u samom startu, jer smo se dobro pozicionirali na taj način, a prodaja je bila u tom nekom smeru. Naravno, partneri, ti naši veliki partneri koji su videli da im se brand jako dobro prodaje, odlučuju da kreću da rade sa nama takozvane pre-ordere. Priorderi znači da poručuju robu unapred kao što poručuju određene druge brendove, da li je to Nike, da li je to Adidas ili danas Under Armour, nije bitno. Poručuju priorderi bi dobili mnogo bolju cenu, znači dobio bih ja bolju cenu u nabavci, a i oni naravno u prodaji. I mi krećemo da radimo priorderi i to je jedan od, kažem, bitnih stavki za uspeh kasnije nekog brenda, da se rade priorderi za određene lanci, velike firme sa kojima radite. Počeli smo da radimo priordere sa njima i naravno to je krenulo u nekom, da kažemo, smeru koji je, da kažem, prosto eksplodirao. Eksplodirao u smislu da je prodaja počela da raste drastično na puta 5, puta 6, puta 10, gde smo jedne godine, sreća se bio je februar, jedan multibrand mi je rekao na sastanku da su po prodaji i po rucu, ruc je razlika u ceni, Ring bio u rangu čak i prešao Nike, što je bilo fascinantno. Dobio sam ponudu da mi kupe firmu, ja to nisam hteo. Zašto si odbio tada? Pa nekako, iskreno ti kažem, što bih onda radio? Nekako, tad sam Ring shvatio... Koliko si imao godina tada? Pa 24 možda, da.
I nekako Ring je bilo moje dete, kako ti objasnim. Znači, ja sam ga nekako napravio od ničega, video sam veliki potencijal i ložilo me da to mogu da napravim, da to bude nešto stvarno na svjetskom nivou. Više nije bilo ni do novca, nego je bilo do toga, do te neke ekspanzije. To je tako nekako krenulo spontano da se širi i masovno, da mi je to bilo više interesantno nego da ja tu firmu prodam za neke pare. I šta onda s tim parama, šta uradim? Znači da, ne znam, kupim neke nekretnine, da u tome uživam, mislim da idem u penziju sa 25, mi je malo iskreno bilo bez veze. I naravno, nekako, znaš kako, nosio sam se mišlju, kao kad vidiš onog lava u savani, on je zadužen da ulovi neku antilopu za male lavići i lavicu. Ja sam smatrao da muškarac mora da neke stvari napravi sebi u životu i između ostalog to mi je bio jedan od motiva da mogu da krenem u tom nekom smeru, da napravim nešto od svog života, jer prosto smatram da je to nekako obaveza svakog muškarca da nešto uradi u svom životu i da zbog toga bude srećan. Znači, pored moje velike želje, opet da kažem, da zaradim novac, da putujem. Opet iskren da budem, ja nisam verovao da će to ići u tom smeru u kom je došlo do ovog nivoa, o kome sad ćemo kasnije pričati. Desi se situacija da ja odlučujem da imam jedan level up koji je bio, ajde kažemo, za to vreme, a možda i za današnje vreme jako fascinantan, a to je da ja imam svoju fabriku u Kini. Prvo, ti ne možeš da imaš svoju fabriku u Kini ako nisi Kinez. To je teški komunizam tamo. Kinez. Ja moram da glumim Kineza u svakom slučaju, a i Kineza zato što sam konstantno po tim azijatskim zemljama i jedem kinesku hranu, tako da moram sam da odglumim Kineza. Ne, naravno, preko nekih veza sam rentirao jedan prostor u okolini Guangzhoua i mi napravimo našu fabriku. Koje godine je bilo, kada je došlo to? To je bilo neke, iskreno ti kažem, 2003. recimo, 2004. Mi napravimo našu fabriku, nismo je sagradili, nego smo natrali prostor, čovjek iz naših prostora je počeo da nam vodi posao, odnosno da mi vodi posao, da kontroliše proizvodnju i tako dalje, a mi smo krenuli, pošto sam tada već Kinu naučio kao svoj džep, znači ja, s Kinezima treba čovjek da zna da radi, znači nije uopšte jednostavno da odeš kao u Kinu, da uzmem bilo šta, apsolutno ne, znači Kineze mora da naučiš u dušu i oni kad vide da ti znaš neke stvari ne mogu te više prevare, znači to je kraj. Druga stvar, treba da poznaješ svaki deo Kine gde šta dobro proizvodi. Sever, recimo, konkretno proizvodi dobro metal, jug proizvodi, ne znam, plastik, ovaj deo proizvodi dobro ovaj deo. Elektronika se uvozi s Tajvana ili eventualno Južne Koreje, eventualno Japana i tako dalje. I to moraš sve da skockaš da bi napravio što treba. Znači, meni je trebalo vremena i toliko failova i grešaka u životu da mogu da napravim nešto što je, kažem, kvalitetno, ali okej, ne veze, kroz sve si prošao, ja sam montirao, ja sam to gledao, ja sam ga držao rukama i tako dalje, neko svoje znanje, svoj talent, da kažemo, iz fizike, elektronike sam tu dosta upotrebio, nažalost, kažem, nisam išao na fakultet da nastavim posle te prve godine, ali sam u svakom slučaju to neko svoje znanje i talent iskoristio na ovoj strani. Šta se dalje dešava? Znači, otvorimo tu fabriku i šta mi tu radimo? Mi kupujemo razne delove za te svoje proizvode iz raznih delova Kine. Znači, ja nisam sada recimo kupio gotov proizvod od Xi Jinga za lepio ring, nego sam ja napravio svoj artikl. Znači ja sam sada sam pravio svoju traku za trčanje gde sam motor kupio od jedne fabrike, traku gazno od druge. Šta si time dobio? Kvalitet, cenu? Dobio sam i kvalitet i cenu, prvenstveno kvalitet. Znači, druga stvar, sve što mi radimo, mi radimo dizajn. Znači sve što radimo je unik i ne može da se desi da se ta moja plastika nađe na nekom drugom modelu i tako dalje. Dešava se da ljudi iskopiraju, takvi su Kinezi. To im je, ajde da kažem, specijalnost da iskopiraju automobile, recimo. To mi je, recimo, bila fascinantno kad sam priputao, kad sam mi pitao, kad sam bio u Kini, u Šangaju, tad su iskopirali X5-icu, džip, recimo, potpuno jedan na jedan, znači, da ne veriš, znači, jedan na jedan. Tako da, u svakom slučaju, uvek će to da se dešava i to je skroz okej. I evo, kad sam već na tu temu, sad sam se o toga setio, to nisam ni mislio da pričam ovde, meni je najveći životni uspjeh bio kada sam vidio da su mi Kinezi u kineskoj pijaci iskopirali i napravili su ring, one razne tegiće, razne stvari, tegove sa čičkom, znači zalepili su ring, znači Kinezi su ladno iskopirali brand ring koji su tad vidjeli po planicama i napravili su Kini ring, misleći da je to neki, ne znam, poznati brand i tako dalje. To mi je bio, ja kažem, jedan od highlight mojih uspeha u životu. I šta se dešava nakon toga? Nakon toga mi krećemo svoju proizvodnju, kvalitet je dostigao jedan visok nivo gde smo došli do nivoa da nam je procenat reklamacije spao sa nekih 12% na ispod 2%. I to se jako brzo čuje. Znači, ja sam nekako,
rođen po srećnom zvezdom, da nikada nisam nikoga jurio za rukav i vukao za rukav da krenemo neki posao, ili sam bio tip koji je slao brdo mailova, poštovani, ajde da sarađujemo i tako dalje. Jednostavno sam bio tip koji je imao sreće u smislu da su uglavnom nas, to jest mene, kontaktirali od malih firmi, malih partnera do jako velikih partnera. Ali to je uvijek tako bilo, znači apsolutno nijednog velikog partnera koga sam dobio, s kojim sam sarađivao, nisam ja kontaktirao, ali nevjerojatno je tako. Znači, posebno nakon ove naše proizvodnje, jako se brzo čuo za kvalitet, gde smo mi, ajde kažemo, počeli da to prodajemo u nekom jako, jako velikom obimu, gde nam je market share još u to vreme bio i sad je, u Srbiji skoro 75% tržišta smo mi pokrili, znači tad smo bili imali 100% tržišta, sad neki 75%, u Bosni takođe 75%, u Hrvatskoj sad čak 40% tržišta pokriva Ring po prodaji, pričam za taj neki deo regiona, i onda na taj način taj kvalitet te doveo do situacije da si bio tražen od jako ozbiljnih i kanala i online shopova i tako dalje. Sad kad smo kod online shopova, ja uvek volim da idem korak napred i nekako volim da budem u svemu prvi, ja napravim online shop 2000. godine. To je bilo pre 23 godine, znači gde ljudi nisu ni znali šta je online shop praktično. I to je bio prvi jedan, ajde kažemo, možda čak i prvi, jedan od prvih online shopova uopšte u Srbiji, ne samo za sport, nego generalno, znači, online shop koji nije mogao da služi svrsi pravog online shopa, jer ljudi nisu mogli da veruju da te kupi nešto preko interneta, mislim, daleko od toga. Znači, on ti vidi na shopu nešto, on te pozove, video sam na vašem sajtu to i to, i onda on poruči telefonom, ali nikad nije htio da poruči, to je nešto jako malo, jer prosto nije bila navika da se kupuje preko online. Druga stvar koja je bila značajna, ja sam opet išao korak napred da taj shop, odnosno sajt, bude prepoznatljiv, tražen, da zaključim reči, budem to što jesam, i onda ja, ajde kažem, saznam za tu SEO optimizaciju koja je kao značajna i tako dalje, međutim, nisam mogao da nađem kvalitetne ljude ovde u Srbiji, nađem nekog čoveka iz Kanade koji mi radi to online, shvatim da me šiša, da me vara, da mi uzima novac za gluposti i tako dalje. I onda ja ono kao detaljam u svemu, odlučim da ja naučim SEO optimizaciju, ja naučim SEO optimizaciju na nekom kursu, online kursu i tako dalje, i ja sam svoj sajt optimiziram, napravim ga, tako da i dan danas, ok, sam i neke druge firme to održavaju naravno, ali u to vreme smo i zbog, da kažemo, staža sajta i zbog svega smo za sve ključne reči na organskim pretragama bukvalno top 1-2. Znači, konkretno recimo, evo primjer radi, možda da se testira, najtraženija stavka u Srbiji koja se sad traži, jedna od 10 stavki je kako smršati. Mi smo na prvom ili drugom mestu. Znači, i to je blog koji sam ja sastavio random bez veze pre par godina. Znači, to je stvar koja je jako značajna. I to je stvar koja je generalno nam je dala boost za neke druge stvari u smislu razvitka prodaje na nekim drugim online shopovima vremenom, koje ću kasnije da kažem objasniti. Ti si do 30. napravio prvi milion, postigao financijsku nezavisnost. Upravo tako. Znači, ja sam do neke 30. godine napravio, ajde kažemo, ja nešto malo i ne volim da pričam o ciframa, napravio sam prvi milion sa nekih 29 godina i 2007. godine sam nakon toga odmah napravio svoju poslovnu zgradu. Evo ovako, generalno, mislim, složit ćeš se sa mnom, danas, inače ne danas, inače svaki muškarac ima strah da ne ostane bez priliva novca. Znači, to je nekako nama urođeni strah. Znači, koliko god da imaš neki biznis koji ti dobro radi, uvek ćeš imati posvesno strah da to neće raditi kako treba, da ćeš imati dovoljno novca za neke stvari, ovakve stvari, da ćeš imati da, ne idemo sad krajnje da preživiš, ali da jednostavno zaradiš novac koji ti je potreban. I ja sam rekao sebi, ok, biznis može da radi, a i ne mora da radi. Dese se razne tranzicije, krize, promene, nekome možda dođe neki brand sa strane iz Amerike, me poklopi, otkud znam. I meni je trebao neki, da kažemo, backup koji će mi donositi pasivan prihod. Realno, najpasivniji prihod je danas, ako ćemo iskreno, neka berza koja tad nije bila aktuelna, a s druge strane su bile nekretnine. Ja sam investirao nekretnine, napravio sam svoju poslovnu zgradu, znači sa 30 godina, koju sam bukvalno kompletno celo izrentirao. Znači, posle mesec dana tu sam izrentirao nekim jako bitnim lokalima i tako dalje, još neke nekretnine sam pokupovao. Ja sam tu dobio neku, da kažemo, svoju finansijsku smirenost. I to je jako značajno za čoveka koji se bavi poslom, da ima smirenost u smislu tog nekog, da kažemo, backupa priliva novca. Jer ako ti konstantno radiš samo jedan posao, ti si pod konstantnim stresom, kako će to ići? Znači,
koliko god ti zarađivo, imao ne znam kakve revenue tokom godine, promet i tako dalje, ako nemaš neku siguricu, tako da kažem, ti ćeš stalno biti pod stresom. Znači, opet, ni to nije sigurno 100%, ali opet je sigurno nije nego ništa. Znači, sigurno nije nego da radiš samo jedan biznis. Ja kad sam to napravio, ja sam sebe potpuno smirio i to je jedna stvar koja je meni onako bila značajna, gde sam potpuno bez stresa ušao u posao, a čovjek koji ulazi u posao bez stresa, posao radi kvalitetno i potpuno mu se posveti i jednostavno ga hoće neke stvari. Ja nakon pravljenja tog online-a, to je bila neka, ajde kažem, napravili smo tu našu poslovnu zgradu, napravili smo tu fabriku, krećemo u jedan neki drugi pohod, a to je, između ostalog samo da kažem da sam u tom svom objektu napravio veliki fitness centar, koji je, ajde kažem, bio pretečan neke stvari koje takođe danas su tek postale moderne, znači to je bilo pre godina, gde sam prvi uveo recimo na elektronsku rampu, elektronskog trenera na touchscreen i ostale stvari, znači prilično sam voleo da idem korak u napred za razne stvari, to je bio jedan od najmodernijih i najlepših, ajde, mislim, bez lažne skromnosti, fitness centara u Srbiji u to vreme, i bila mi ideja čak da otvorimo neke lance, ali ja kažem sebi, opet više volim taj pravi biznis, tu prodaju, nekako sam čovjek prodaje nekog tog, da kažemo, proizvoda i to mi je nekako, to mi više ložilo, ajde da kažem. Otvorio sam neki beauty centar isto, sad da malo tu širu priču ne širim, tu smo isto uvezli neke aparate za beauty, pa je bila priča da se širimo na beauty varijantu, ne, i tu sam bio među prvima u Srbiji, prvi sam uvezao neke mesoterapije za lice, radiotalasne liftinge, razne neke epilacije i slično, ajde da sad ne širim u temu na to. I onda sam nakon svega toga želeo da malo neke te stvari proširimo i onda smo napravili jedan presedan ovde u Srbiji gde smo počeli da, kako da kažem, da prodajemo stvari i preko drugih šopova gde praktično ulazimo u online šopove tehničkih prodavnica, što nikada nije bilo ranije slučaj. Znači, tehničke prodavnice su prvi artikl koji je bio ubačen kod njih, a da nije televizor ili frižider, je bila traka za trčanje. Zašto? Smatrali su da prosto svaki danas stan kuće, što i meni je logično, treba da ima da ima neku spravu za vežbanje, tako su smatrali oni, tako da smo mi prvi, da kažemo, krenuli sa svim lancima tehničke opreme da radimo prodaju, znači B2B. To se nije desilo samo ovde, to se desilo znači, i u kompletnom regionu, tako da smo mi svoja mesta prodaje povećali za tada, ajde, u to neko vreme, na nekih 400-500 prodajnih mesta, uključujući i retail, znači prodavnice, uključujući online shop i tako dalje. Znači, to je onako baš bilo interesantno. E sad, naravno, samim tim ti povećavaš sebi obim posla, imaš potrebu za nekim stručnim ljudima, za nekim, da kažemo, ljudima koji su namenski ka tome, da kažemo, nastrojeni. I što onda radimo? Onda među prvima pravimo B2B portal. Znači, gde praktično preko našeg B2B portala svi ti naši partneri poručuju robu i praktično dropshipuju ili kupuju. Znači, uveli smo među prvima dropshipping ovde u Srbiji, znači dropshipping u smislu ne da mi dropshipujemo, aj klasičan dropshipping iz Kine, nego dropshipujemo sa našeg lagera za neke shopove koji su, da kažem, bili tada zastupljeni, popularni. I koliko se to koristilo, ta usluga? B2B. Pa general dropshippinga iz vašeg magazina da vi šaljete? Jako mnogo. Znači, to nam je, ajde kažemo, evo i to moja preporuka uopšte za neko ko želi da širi svoj brand, to je bukvalno, ne mogu da kažem da je trećina našeg prihoda, ali značajan deo prihoda i da ja kažem to je treći deo nečega gde čovjek treba da svoj brand razvija. Znači, pod broj jedan je da razvije svoj brand u smislu kroz neki svoj online, ok, neko sad razvija brand kroz Instagram ili kroz socijalne mreže, po meni to nije dovoljno. Ako ja nisam za to čuo, onda to nije brand, ako ćemo iskreno. Znači, po meni nikog neću sad da kažem pocenjujem, ali meni je malo da kažemo glupo da neko prodaje kupaće kao s time samo preko Instagrama, ako pričamo o proizvodu. Znači, drugo je usluga. Usluga treba da ide preko socijalnih mreža i podcasti, znanje i tako dalje, ali ako pričamo o proizvodu, fizičkom proizvodu, ne može da se on prodaje samo preko Instagrama. Znači, on mora da, ako želiš da napraviš nešto više od sebe, ako želiš da napraviš neki veći brand, zavisi koji ti je target. Znači, moj target je bio da bude najbolji u Evropi. Znači, za početak. A po kom kriterijumu najbolji? Najbolji u Evropi da budem najprodavaniji i da budem prepoznat
u raznim zemljama, znači u smislu da, ajde kažem, ne bude najprodavaniji, eto, u tom nekom smislu. Znači, najbolji u smislu, za mene su tri stavke jako bitne da bi ti imao kvalitetan proizvod. To su odnos, cena, kvalitet, dizajn. Znači, time sam se uvijek nosio. Znači, da tebi cena, kvalitet i dizajn budu u jednom paketu da bi ti napravio nešto što je najbolje. Naravno, neko će reći, ok, sve što je skuplje, to je dobro. Ne, nije tačno. Ja sam odrastao na Balkanu, odrastao sam u Srbiji, gde ljudi gledaju da prođu što jeftinije. Tako sam naučen. Znači, ok, ajde ako nešto treba napraviti da bude povoljno i jeftino, ajde da bude kvalitetno. To sam uradio svojom fabrikom u Kini, gde sam napravio high kvalitet za super cenu. I to je jako teško ukombinovati, jer ti možda napraviš nešto sa lošim kvalitetom, da bude jeftino, odnosno da napraviš jako skupo sa mnogo materijala ili ne mnogo materijala. Druga stvar, treba biti jako realan, ne treba biti, da kažemo, gladan u nekim određenim maržama. Znači, kod nas u Srbiji, posebno mladi, žele preko noći da se obogate s nečim gde se maržiraju sa puta 5, puta 10 i tako dalje. Sulude je da ti nešto u Srbiji kupiš po nekoj ceni koja je veća nego recimo u Nemačkoj ili da kažem, okolnim zemljama, a isti brend. Mislim, totalno je suludo. E, upravo to. Znači, mi se ne maržiramo mnogo. Meni je bio interesantna količina, znači, kvantitet prodaje. I zato sam se odlučio za Home Fitness, jer to je nešto što će svaki čovjek da kupi, neće da kupi neko namenski za neke stvari. Tako da po meni treba da radiš jako malu maržu sa dobrim kvalitetom, to je jako naporno, jako teško, znam, treba vremena, treba godine, ali zavisi šta hoćeš. Znači, meni je trebalo dosta vremena, ja sam radio nekada i po 20 sati dnevno. A šta si ti hteo? Hteo si da budeš to najprodavanije u Evropi? Jesam, hteo sam. Znači, iskreno, moja želja, nekako ti želje rastu, znači više nije ni bilo, ajde, ok, da kažeš, kako da kažem, da obiđeš svet, ali kad si video kako je to krenulo u tom smeru i u kom smeru je krenulo, mnoge stvari si počeo da učiš. Znači, ja, iskreno da budem, nisam imao ni jednog mentora, nisam oslušao ni jedan podcast vezano za to, ni bilo popularno, nisam pročitao ni jednu knjigu po pitanju biznisa, nego nekako sam sve radio po osjećaju i učio sam. Znači, morao sam sve da naučim. Znači, bukvalno sam ja lično uvozio iz Kine, kontaktirao s Kinezima, radio špediciju, odnosno sa špediterima kontaktirao i tako dalje, i onda sam posao tako dobro naučio da prosto niko ne može više da te neke stvari prevare ili ti kaže ovo može ili ne može. Znači, počeo od optimizacije, drugo počeo od kvaliteta, uvoza, nečeg trećeg, petog i šestog. I onda znam gde sam. I onda sam shvatio da imam u ruci bukvalno zlatni voz koji treba iskoristiti. I naravno, tada moja želja da proputujem svetom nije bila jedina. Moja želja je bila da ja brand, kako se kaže, žargonski razvalim po Evropi. Naravno, tu više nije bilo pitanje novca, znači novac uopšte nije bio motiv, mislim, daleko od toga da mi ne volimo, ja ne volim lep život i lepe stvari, lepe prostore, stanove, automobile i tako dalje, ali to je stvar koja te prođe, znači ovo je nešto što je nekako moje dete koje hoće da govorim da to bude kako jeste i nekako sam bio na dobrom putu. Tako da s te strane to mi je bio motiv i jednostavno nekako treba da ideš uvek ka nekom određenom svom cilju koji te vodi ka nečemu i sad pitanje je, kao što ti recimo imaš cilj da sutra možda budeš najjači podcast u Evropi, znači dospeo si da budeš to što jesi, meni je bila želja da budem za početak najbolji brend u Evropi, što je jako teško pored brendova na kojima sam ja nekada vežbao, za koje sam ja slušao, koji se prodaju jako dugo vremena, koji su jako dugo znači, na tržištu, kako sad ti da to postaneš, međutim, step by step to je išlo u tom smeru. Šta se dešava? Dešava se da Brandring postaje broj jedan brand po prodaju u najvećem hrvatskom online shopu, znači apsolutni pobednik, 90% fitness prodaje je u stvari znači Brandring. Postajemo najprodavaniji brand u našim nišama u južnoevropskom Amazonu, to je, on se zove Mimo Vrste, to je Amazon Južne Evrope, da kažem, to je češki jedan online shop koji je izuzetno jak. Tu smo apsolutni, znači da kažemo, brend po prodaju broj 1. Znači, da ne pričamo o daljim stvarima, tako da praktično to je počelo da se prilično širi i da jednostavno ide u smeru koji sam želeo. A o što si rekao da ako imaš fizički proizvod, znači da ne sme da bude samo u onlajnu, to znači da ima to jest distribucije u marketima i sa te strane kako pričamo B2B, tu su marže manje nego na onlajnu, tako je?
pa, ulistavanje, ti pa, problemi, sad, za koje to brendove? Pa evo ovako, što hoću da kažem, znači, cijela poenta priče da, evo, cijelo poslovanje po meni treba da se zasniva na neka tri sektora, znači to je B2B, ja nazivam B2B varijantu ne samo veleprodaju firmama, nego nazivam B2B dropshipping koji od nas uzima sa naših stanja. Treba da budeš, ajde kažem, već finansijski jak, da imaš na stanje određenu količinu robe i ti, ok, ti imaš taj legitimitet i tu neku, da kažemo, slobodu da uvezeš količinu robu, gde praktično radiš, znači, dropshipping nečega, ne opterećuješ svog kupca, kupac izlista svoje tvoje proizvode na svom šopu i to je jedna stvar koja mora da se desi. Druga stvar je tvoj direktan online, gde je naravno najveća marža. I treća stvar je direktna veleprodaja, gde već postaneš neki, da kažemo, status brenda, gde će neko želiti da te ima u svojim radnjama konstantno i na taj način će želiti da kupi tvoju robu unaprijed po nekoj najboljoj ceni. Znači, automatski, šta hoću da kažem, najmanja ti marža na ovom posljednjem, gde ti prodaš velike količine, ali ok, znaš da će to da se proda dobro. Najveća marža je naravno na online-u, gde ti direktno prodaješ po MP ceni ili nekim popustima koje postoje. I treća stvar koja je najbitnija, to je naravno taj B2B koji također mora da postoji. Ja sam naučio jednu jako bitnu školu svevremeno, ja tu uvijek moram da pohvalim škola Delta, da kažemo, čovjek je stvarno, da kažem, genije za posao i slično, gde taj RRP mora da se poštuje. Znači, RRP je preporučena maloprodajna cena, gde jednostavno, ako jedna patika ili jedna stvar košta kod mene toliko, mora košta kod svih toliko. Znači, kod nas je malo to, moram da kažem, na tržištu ciganija, ljudi se, ajde kažem, prljaju sa nekim određenim cenama, ne poštuju tržište. Jednostavno takvi smo gde jesmo, jer smo došli zbog toga gde postanemo jedno, da kažemo, jedna pijaca gde neku određenu stvar može da kupiš, lupam, televizor na jednom mestu za X cenu, a na drugom za 30% manje. To je nerealno. Znači, posebno nerealno, ja ne bih dozvolio kao jak brand tog televizora ili nečeg trećeg, da neko tako da se tako neko igra sa mojim brendom, jer to prosto nije ovaj, nije poslovni kodeks koji treba da bude. Znači, RRP mora da postoji i on se poštuje uz dogovor sa dobavljačem, to jest uvoznikom, proizvođačem, da se taj RRP eventualno spusti za neki popust, ako je neki Black Friday, ako je neki nedeljni vikend, popust ili slično, tako dalje, tako dalje. Tako da u svakom slučaju mi se trudimo da nam RRP bude uvek to što jeste i jednostavno ta škola koju sam naučio od ranije je u meni ostala i uvek se trudim da to bude u tom nekom smeru. Iz tog razloga tebi i marža bude drugačija za različite kanale, kao što sam ti napomenuo, tako da s te strane to se dešava tako. Kakva je sad situacija sa online kupovinom u Srbiji, u kom smjeru ide? Da, pa evo ovako, što se tiče online kupovine u Srbiji, mislim da je, evo, to svi znamo, drastično porasla od COVID-a. Hteli ne hteli, COVID nas je naterao da ta prodaja bude drastično veći i da postoji jedno veće poverenje, znači, kupaca preko onlajna i smatram da je prodaja u Srbiji, znači, preko onlajna skočila, mislim, čak 30 puta. Znači, ajde što je skočilo 30 puta, mislim da tu postoji još prostora, daleko smo mi od drugih evropskih zemalja, gde čak i danas, recimo, neki ljudi ne veruju da plate karticama preko ovaj, tvog onlajna i slično. Bez obzira što ti imaš Trustmark je zaštita sajta, odnosno ne zaštita, nego da kažemo proof da si ti legitiman, da si siguran, da si secure sajt i ostalo. Znači, tako da hoću da kažem da je prodaja značajno skočila od ovih dostava do, kažem, prodaja i slično, tako da je to sada ekspanzija koja je nevjerovatna. Znači, ja ću da se upravo vratim kasnije na vreme COVID-a i na vreme, to vreme. Vi ste tu profitirali dobro. Boga mi jesmo. Znači, dolazi COVID 2019. godina i mogu da kažem da smo bili ratni profiteri. Bukvalno tako, žargonski rečeno, jer u to vreme ljudi su bili zatvoreni po kućima, nisu znali šta da rade. Jedina stvar koju su mogli da rade je da gledaju, ne znam, Netflix i da treniraju. Tri najprodavanije artikla u vreme COVID-a su bili definitivno sprava za vežbanje, maska i medicina, to je lekovi. Bukvalno smo, da kažem, u to vreme napravili takav promet od 2019. godine, znači vreme COVID-a, da iskreno da budem, jedna godina COVID-a nam je bila kao 7 godina prodaje, redovne prodaje. Znači, takav je bio obrat. Znači, to je bilo nevjerojatno, znači, prosto nevjerojatno. A kako ste rešili tu drugu stranu sad, da dobavljače, to je da iz Kine ide logistika i sve to funkcioniše? Pa, iskreno da budem, to je bilo jako teško i to je bio, opet da kažem, neki naš benefit koji sam ja imao u smislu dobrih kontakata u Kini. Dobro je pitanje, zato što je u to vreme i prevoz bio nemoguće iz Kine,
jer nije bilo kontenera. Treća stvar, cena prevoza je skočila 7 puta. Znači, nekada ste plaćali prevoz iz Kine 2.500 dolara, a sada on košta 15, 16, ja sam čak plaćao i 19.000 dolara kontener. Zamislite, vi imate neke kontenere gde plaćate, znači, praktično ja uvozim godišnje 300, 400, 500 kontenera, nije bitno, pa puta 10.000 dolara više koje platiš, više koji je to iznos, znači, novca. Znači, hoću da kažem da je to bio jedan veliki, da kažemo, rizik uvoza, prodaje i tako dalje, ali ne možeš da staneš. Znači, manja ti je mnogo marža, ali opet s neke druge strane si ti neko ko je uspeo da neke stvari uvezeš i imao si hrabrosti da platiš tu cenu kontenera. Znači, da platiš prevoz 19.000 dolara, 18.000, to je nešto neverovatno. Znači, prosto su se te brodske kompanije tada, ja mislim, pored ovih za vakcine, najviše bogatile, iskreno da budem, u vreme COVID-a. Mi smo na sreću robu imali jedini u regionu i tu smo se iz tog razloga, da kažemo, razvalili od posla. Zato, zato što ste imali fabriku? Imali smo fabriku, imali smo lager svoje proizvodnje tamo, nismo morali da molimo Kineza na prave, znači platili smo te prevoze kako smo platili, jedini smo u regionu imali robu, znači tada ko je imao robu bio je ono, Bill Gates. Bukvalno, bilo koju vrstu robe, znači jer robe nije bilo nigde u Evropi. Znači, bukvalno, šta se dešava? Dešava se da tipi kontener odlazi iz Kine, ali se ne vraća u Kinu. Zašto? Jer nema izvoza, nema proizvodnje. Kina je prestala sa prodajom repromaterijala, veći deo repromaterijala stiže iz Kine. Kina je inače kupila celu metalurgiju gore Sibira i tako dalje. Znači, stala je auto industrija, sve stalo. I onda ti brodski prevoznici nisu mogli da vrate svoje brodove nazad u Kinu jer se ne isplati. I onda je morao da to naplati puta 5, puta 6 i tako dalje. Znači, nije bilo izvoza iz Evrope, prosto je sve stalo. Znači, one koji imao robu u vreme COVID-a ili je nabavio, ne znam, masku ili je nabavio nešto treće, peto, on je napravio odličan posao. S neke druge strane, mnogo su ljudi popucali u COVID-u, iskreno znamo svi, znači i mentalno i finansijski. Ja iskreno da budem... Držiš se, a? Držim se. Držim se, mentalno sam pukao u nekom drugom smeru, koji je jako, jako zanimljiv, da kažem, kako sam pukao u mentalnom smeru, a to je ovako, znači da sam prosto imao ispod toliko posla da sam čak ja pomagao ljudima u magazinu i dao im motiv da pakujemo tu količinu robe koja je trebala da se spakuje, jer to je bilo nemoguće da ti nađeš odjednom 50 novih ljudi koji će ti pakuju robu, ko će ti to pakuje, neće, pro ljudi da rade, danas je teško naći kvalitetne ljude, da ga nauči da on to spakuje tako brzo, to je bilo nemoguće praktično. I onda sam ja to nadzirao lično, odlazio tamo, čak i nešto pakao, pokazivao im kako da se to spakuje i slično, ali nekako bi ti bio taj motiv. Koliko god da smo mi napravili neki promet, ja sam bio jako nesrećen. Evo, iskreno ti kažem, znači, sve je to nekako motivisalo me, ljudi su sedeli kući, gledali su Netflix, na mrežama su provodili vreme COVID-a, ja sam baš crnčio radio dosta, danonoćno, ja sam imao dosta posla i bez obzira na sve, neko bi rekao super, šta, super si da radio. Ne, ja sam bio jako nesrećen, jer sam u vreme COVID-a shvatio da to nije moj život. Zašto? Zato što, ok, neki para si zaradio i čemu ne služe, ničemu. Znači, ne znaš čemu, znači, jednostavno shvatiš da ti je tad bitno zdravlje, bitno ti je neko iskustvo, da nešto vidiš. Ja kažem, čoveče, ja ne putujem nigde. Znači, ja sam dve, ok, ne putuje niko, ali ja moram da putujem. Ja sam pre toga imao sebi takav, da kažem, luksus da sam godišnji bio po 4 meseca po svetu, znači, da li poslovno, da li privatno, ja sam na to navikao. I onda u vreme COVID-a sam konstantno bio tu kao i svi, i plus na sve to radiš, zarađuješ pare, ali si nesrećan. Što kažu, puni džepovi, prazno srce. I onda sam nekako rekao sebi, ok, shvatio sam malo neku veću suštinu, znači, tokom COVID-a, da šta je u stvari u životu bitno, da ni taj novac nije toliko bitan, da su bitne u stvari najviše iskustva, to sam i znao ranije, naravno, ali tek tada posebno, ali smo, da kažemo, razvili ovaj, da kažemo, brand je izbustovan maksimalno u to vreme, ja smo bili jedini na tržištu i onda smo se tu naglo proširili u neke još druge zemlje i tako dalje. Tako da nam je, da kažem, ajde COVID značajno pomogao da se još više kao brend razvijemo i da se razradimo na sve ono što smo među dosadu radili, tako da jednostavno mogu COVID-u samo da zahvalim u tom nekom sferu. Zanimljiv je taj izlet sad iz sportske opreme u trotinete. Nešto što nije baš ruku pod ruku. Ne, da. Kako si došao do toga i napravili ste tu ozbiljan uspeh? Pa jeste, jako zanimljiva stvar, prosto elektrika i sama ta neka priča je uvek meni bila nekako zanimljiva, ja volim tehničke inovacije i slično.
apsolutno nisam ideju imao da postoji trotinet kao uređaj za transport. Te godine, neke 2016. sam bio nešto, 17. sam bio u San Francisku i sam nešto poslom, nešto privatno i tako dalje, i onda sam primetio da je u San Francisku jako skup parking, znači katastrofalno skup parking. Znači ti da parkiraš auto na ulici košta od 4 do 8 dolara, ajde kažem u prosek 5, ako hoćeš neku bolju garažu koja je udaljena od tvog ofisa, da bi ti dotišao od tog ofisa, treba uzmeš Uber, da se vratiš nazad, košta 3, znači opet dođeš na 5-6 dolara. Znači ako radiš 20 dana nedeljno, ili čak neko radi 6 puta nedeljno, znači ako radiš 25 dana nedeljno, ti treba da platiš 1.500-2.000 dolara samo parking. I onda je startup Uber smislio i napravio ćerku firmu koja se zvala Beard, i to je firma koja je bila za sharing trotinete, i to mi je bilo fascinantno. Znači ja sam video trotinete, ja sam mislio da sam neko zezan, šta je ovo? Ja stanem na trotinete i ja sam bio oduševljen. I tu sam, da kažem, prvi put probao i video trotinete i rekao sam da, to je to. Znači ovo je nešto što ja moram da probam. Pre toga hoću da napomenem da smo mi inače, nevezano za trotinete, dosta stvari inovativno izmislili ovde i napravili, to je, ajde kažem, bez lažne skromnosti ja moj inženjer. A vratit ću se kasnije na trotinete, samo da skratim priču, pa idemo na elektriku. Znači, ne znam da si čuo nekada za onu spravu Power Plate pre 10 godina koja se pojavila, možda i nisi, nema veze, to je bio totalni hit, to su svi poludeli za tim Power Plateom, on je tad koštao 10-15 hiljada eura. Ja napravim svoj Power Plate u Kini, znači u mojoj fabrici, koji košta 1.000 eura. Znači 800.000 eura, znači bukvalno smo ih tu satrali sa cenama. I nakon toga na sajmu u Nemačkoj sporta vidim takav isti kao naš košta 5.000. Znači uvek smo neko išli korak napred i nekada neke stvari sa cenom, što sam rekao, cena koji ti dizajn nisu pametne, jer onda neko misli da ne radiš dobro i da si loš jer imaš nisku cenu. Nakon toga smo za vreme COVID-a takođe, vratit ću se na tu priču, napravili i projektovali neku stvar koju nas je iskopirao najveći svetski brend kasnije i trotineta, da kažemo i toga, to je duplo sklopiva traka za trčanje. To je moj patent, znači traka za trčanje koja je motorna, koja se sklopi, staviš gde god hoćeš ispod kreveta, sa strane ili bilo gde. I mi smo to prodavali za vreme COVID-a, to smo prodali nekoliko hiljada komada tokom COVID-a, jer ljudi su odlepili za tim proizvodom i aplikaciju i svašta nešto. Ali da se vratim na trotinete, vidim trotinete i ja kažem, ja ovo moram da napravim. Znači, slikam to sve, sredim, pošaljem mojim u Kinu, rekao, ljudi, tražite dobavljače za delove za trotinete, da to napravimo, da vidimo kako će to bude, i to je to. Bilo je neko potrebno neko vreme da mi to, ajde kažemo, skupimo sve od točkova, guma, motora, ovog, baterije, ima tu prilično delove, jako to deluje jednostavno. Mi napravimo taj neki naš trotinet i baš pred samog COVID je uvezem prvu količinu nekih 200 komada. Da probamo kako to izgleda. Iskreno ti budem, znači, imao sam nekih 80% reklamacije. Od te prve ture. Ja sam hteo da bukvalno taj posao prestane da radi. Znači, moja nema šanse, znači ti šta god prodaš tebi se reklamira, znači bukvalno radiš u minusu. Znači, prvo nije ni bilo toliko servisa za tako nešto, pojavio se jedan servis tu s kojim smo počeli sarađujemo. Znači, nemaš da ga servisiraš, tebi se, znači šta god, uzmeš se kvari. Zašto? Shvatimo da je u pitanju bila elektronika koja je crkavala, koja je bila loša, i jednostavno mora se da to istražiš. Moj inženjer kaže, ja ću da projektujem novu elektroniku koja će biti stabilna i koju ćemo da patentiramo. I mi napravimo svoju elektroniku koja, evo sad opet kažem, bez lažne skromnosti je sigurno najstabilnija jedna, ako ne u Evropi, ako ne u Evropi, nego i u svetu, koja jako liči na elektroniku našeg najvećeg suparnika koji je najveći svetski brend, ajde ga ne spominjem koji je. I onda na taj način mi napravimo jedan stabilan trotinet koji uvezemo, i meni je target bio da ga godišnje prodam, pošto ljudi ne znaju šta je to. Privio sam moj trotinet u Srbiji i privio sam i doneo u Srbiju. Ko će to kupiti? Rekao, ajde prodam 1.000 komada godišnje, pa da kako bude. Međutim, mi uvezemo tu prvu količinu i opet nas je kontaktirao jedan veliki distributor, jedna velika kompanija ovde koja je to videla, prepoznala i tako dalje, i žela je da bude naš glavni distributor za tehničke prodavnice. Šta se onda dešava? U vreme COVID-a, kada opet niko nije mogao da uveze trotinete, ni bilo šta, mi ih uvezemo u ogromnim količinama, i mi smo prve godine, 2019. godine, prodali samo u Srbiji 18.000 komada. Znači, od moje 2000 pretpostavke mi prodamo 18.000 trotineta, ceo grad je bio pod billboardima sa Ring trotinetima, isto je naravno brand Ring. Počeli smo da prodajemo preko tih partnera, preko telekomunikacijalnih mreža, od A1, Telekoma, kao što si imao telefon, znači mi smo prije krenuli sa njima da radimo taj sistem prodaje,
Ta ista priča se proširila i na region, tako da generalno primetio sam da je to stavka i da kažemo neka sekcija našeg biznisa koja mora da bude zasebna i mora da raste. Jer video sam da imam nekog smisla za tako nešto i mi smo sad prodali preko ajde kažemo 80 do 100.000 trotineta sigurno za ove 4 godine. Međutim, nakon tih trotineta ja ulazim u elektriku malo dublje i pravimo jednu električnu biciklu gde nas je iskopirao jedan ozbiljan brand iz Švedske koji je kasnije postao svetski worldwide brand. Kako vas iskopirao? Gde je video? Pa, video je u fabrici gde smo mi nabavili taj naš shape model koji mi imamo. Znači, to je bio jedinstven shape gde ti bateriju sakriš u električnu biciklu i oni su to videli u toj fabrici, to mi je kasnije rekla ta fabrika. Jer je to za mene bilo napravljeno, mi smo to kupili da mi to sklopimo i uradimo i oni su napravili svoj brand. Kad si ti to video da su oni izbacili svoj proizvod? Pa baš u to vreme, jer su iskreno investirali u marketing 6 miliona eura, odmah u startu i preko određenih, sad ne znam kako se zove sajt gde imaš određene novitete, su prodali ne znam koju stotine hiljada komada u vreme COVID-a su prodali bukvalno... Ovaj sajt za fundraising. Recimo, da. I oni su bukvalno preko tog sajta počeli da prodaju i postali su jako poznati da su recimo napravili svoj štan na Burning Manu u Americi, gde sad njihov bajk vozi Paris Hilton, vozi svi živi, onda su oni recimo marketički išli u tom smeru da su na primjer prvi na Fashion Weeku u Milanu propagirali proizvod koji nije fashion, nego je proizvod, znači taj bajk, pa su recimo napravili za brand Mont Blanc, ove garderobe, jakne, zimsku biciklu, tako da su otišli zaista u neku krajnost i prosto shvatio sam da ne mogu da stignem u tom smeru. Ja sam prvi uvezao tu vrstu, da kažemo, bicikala ovde, sve ove, da kažemo, dostavne službe su počele da voze ring bicikle ovde u Srbiji i Hrvatskoj i u Bosni, pardon. Tako da s te strane, a opet s neke druge strane i carina za električne bicikle je 80%, što meni... Zašto tolika carina? Gde je? Za Srbiju ili Evropu? Za Evropu. U Srbiji je, Srbija je, da kažemo, jedina imala carinu 2 do 5% za električne bicikle, jednostavno nismo u Evropskoj uniji. A što imaju toliko 80%? Zato što štite evropske fabrike. Znači, tu je, ne znam, Bosch, tu je neko drugi, treći, peti i tako dalje, i onda bi ih Kina bukvalno satrla ukoliko bi carina bila realna kao za neke druge stvari, kao za neku drugu tehniku i tako dalje. Tako da iz neznanog razloga su carinu za tu vrstu artikala podigli na čak 80%, što nije pilo vodu za ono što smo već pričali, odnos cena, kvalitet, dizajn. Ja sa cenom ne mogu da konkurišem. Druga stvar, mnogo će lakše neko da radi sklapanje nečega. Ti možda sklapaš recimo u Europskoj uniji i da kupiš delove za tako nešto, ali nisam bio na to spreman, iskreno ti kažem. Da ja sad sklapam električni bicikl, nisu me toliko zanimale. Ali sam išao jedan korak dalje i počeo sam da projektujem u to vreme i elektroautomobil. Kako se to desilo? Znači, desilo se tako što prosto Beograd je postao jako tesan i uopšte gradovi su postali u Evropi jako tesni po pitanju parkinga. Druga stvar, to je nešto što će biti budućnost. U perspektivi će se kasnije svi automobili na benzin ugasiti u nekoliko godina. Znači, ja da kažem, već u Engleskoj veći deo automobila gasi. Znači, cijela poenta priče je da sam želeo da napravim svoj automobil koji je komercijalan. Znači, ne želim da budem i ne mogu da budem konkurentan, ajde, neću da spominjem opet taj najveći svetski brend i čovjeka koji je, da kažemo... Nisu platili, tako je. Koji je, da kažemo, stvarno jedan od bogatijih i uspešnijih ljudi na svetu. Znači, moja ideja je bila da napravimo jedan dokućiv automobil koji će biti gradski auto, koji će da liči na Mini Morris. I mi smo tako i napravili. Međutim, šta se desilo? Moj target je bio da cena toga automobila bude 5000 eura, neću verovati. Bukvalno 5000 eura. Je to moguće? Moguće je, zato što ćemo ga mi sklapati, mi ćemo neke stvari tu uraditi, međutim, nije bilo moguće vreme COVID-a upravo zbog cene transporta kontenera. Ti ako plaćaš kontener 18.000 dolara u to vreme, tebi će samo prevoz, a mogu da stanu dva komada u kontener, da te košta toliko. Znači, tako da to nije mogo da zaživi u to neko vreme i onda je to prosto trebalo da sačeka i da mi neke stvari tu još upgradimo po pitanju kontrolne table i svega. I marketing koji bi ja sproveo za to je bio sledeći. Kupiš auto i otplatiš ga za godinu dana. Znači, dobiješ ga džabe. Kako? Pa recimo, ako ti živiš u Beogradu i sutra, ne znam, ideš na posao negde van grada ili po gradu, tebi on ima dovoljno dometa je oko 50 km,
potrošit ćeš goriva 200-300 eura mesečno, to što te košta godišnje, koliko platiš auto. Znači, to će biti jedan totalni hit i prosto moja ideja je, znači, ja mislim da ćemo do nove godine da ga već izbacimo na tržište, a sa neke druge... Isto da se zove Ring? Pa neće se zvati Ring, ne bih još da kažem ime kako se zove, interesantno je, ali bit će onako, ne bih još da... I gde će biti prodaja, mislim, bit će u Srbiji? Bit će prodaja u Srbiji, naravno, znači imamo već neke dogovore sa određenim autokućima, bit će direktno, napravit ćemo svoju direktnu prodaju, znači, tako da već se kanali prave, to su pilot projekti, također mnoge dostavne službe su nam tražili da im napravimo neke određene stvari za dostave, to su oni kao jednosedi, to recimo DHL radi po Evropi, to kod nas ne postoji, i to će biti jako interesantna stvar, tako da će prodaja da bude u tom smeru. 2027. godine, kada bude bio Expo u Srbiji, planiramo da napravimo neku novu flotu i neke nove svoje novitete koje hoćemo da izbacimo i tu će biti baš onako stvari koje će ljudi biti jako iznenađeni, na kojima se sad trenutno rade i do tada će se to biti spremno. E sad, ja sam jako ponosan na ovo kada bude izašlo, jer generalno opet to će biti, ja kažemo, prvi elektroautomobil u regionu koji je čisti elektroautomobil, koji će imati najkonkurentniju cenu, ja mislim, u svetu. Znači, vi možete da nađete elektroautomobil tipa, ne znam, BMW ili neke koje te veličine, ali cene su puta 10 ili puta 12, nije ni bitno. A ovde jedini problem koji ćeš imati je baterije koje ćeš morati da dopunjavaš svaki dan, ali to je okej. Okay. Znači, legitimne baterije će biti jako, da kažemo, kvalitetne i bit će, kako da kažem, dostupne za neke kasnije, za kasniju reparaciju, kupovinu i tako dalje. Eto, tako to je neka, da kažemo, neka kruna našeg rada sa elektrikom koja je potpuno neka druga sfera od onoga što radimo i u to se ušlo, da kažemo, sasvim slučajno, a u stvari se došlo do nekog nivoa koji je, da kažem, postavljen i dostignut. Djeluje nerealno da imaš nov auto električni za 5000 eur. Apsolutno tako, apsolutno tako. Baš nerealno, znači, ali i dobro u svakom slučaju. Mi, opet kažem, radimo sa malom maržom, ciljem je da se raširimo svuda, da prosto neko bi sad, recimo, evo, imaš ovdje kod nas prodavca automobila koji bi na primjer uvezli automobil i preprodavci automobila koji prodaju automobil za 10.000 eura, on hoće suraditi 3.000 eura. Znači, to ti je sindrom Srbije. Znači, meni to nije sindrom. Meni je dosta da zaradim po automobilu i 200 dolara, sutra i 5% ili 7%, to je 350 dolara, ali ja znam da ću ih prodam na 1000 komada. Znači, to je cijela neka logistika priče koju radimo sa svim stvarima koje radimo. Znači, a šta vidiš kao tržište? Srbiju? Pa iskreno za početak vidim region, u zavisnosti od dozvola koje možemo da dobijemo od drugih zemalja. Neke zemlje Evropske unije su jako striktne i vrlo su stroge po pitanju automobila, posebno ako su proizvođači, pričamo o Nemačkoj, pričamo o Italiji i tako dalje. Lakše ćemo proći u Španiji. Italija i Nemačka su malo tu zategnute po pitanju toga, ali ćemo da vidimo, znači, u svakom slučaju da pripremimo sve sertifikate koji su bitni za tako nešto. Nemačka je striktna i za trotinete, da pričam, da ti moraš da nosiš tablicu na trotinetu kao na automobilu. Tako da za početak ćemo da pokrimo, da kažem, ajde, ceo region. Doduše, mi kažem da se za sad prodajemo nekih 20 zemalja Evrope, a moja ideja je da za početak prodajemo nekih 4-5 zemalja, kad to krene prve godine, to će vjerojatno kasnije se boosti jedno mnogo više, ali prosto ne želim da prognoziram dok to ne krene, da kažem. Ušao si u biznis da bi putovao, napravio tako pare, jel si putovao? Pa iskreno da ti kažem, dobro pitanje, mnogi ljudi, čak ovdje koji me znaju po gradu, ne znaju čime se bavim. Ja, evo, moram da kažem opet još jedan put, ekskluzivno sam prvi put kod tebe. Objasni si čime se baviš. Da, se objasni čime se bavim. I jednostavno, ljudi misle da sam ja tamo neki travel blogger ili čovjek koji putuje po svetu i bla, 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 i vodi se slika po Instagramu i slično. Ja jako volim da putujem i iskreno to mi je nekako ljubav ostala još, kažem ti, kad sam bio mali, kad sam bio na tim takmičenjima, kada sam već u 7. razredu osnovne škole znao da nacrtam celu kartu sveta i mene je i ponovalo da vidim tu Papuu Novu Gvineju sa ljudožderima, da vidim neke razne stvari od ovih do onih i tako dalje, znači avanturista u duši. Jesam, putovao sam baš dosta i ljudi me prepoznaju po tome, najviše iskren da budem. Proputovao sam sigurno preko 100 zemalja sveta do sada. Mogu to bude više, ali jednostavno prosto zbog posla nisi stigao, ali sam uspeo da uskladim i to mi je nekako najveći fetiš ljubav i to mi je nekako najveća investicija u sebe, gde volim da obiđem razne zemlje, počeo od toga da spavam na drvetu u Africi do nekih dobrih hotela i tako dalje.
Nisam tip koji leži u hotelu, sunča se i čita knjigu, ali volim da recimo istražim neke nove, ovaj, da kažemo, civilizacije, stvari, zemlje, prirodu, gradove, uopšte ljude. Često putujem sam, jer me ljudi pitaju kako putuješ, putujem sam u Srbiji, kao kako putuješ sam. Pa jednostavno, to je normalno. Normalno je po svetu kad ti putuješ, kad kaže are you by yourself? Da, naravno, sam sam. Zašto? Jer mnogo puta ti ne možeš da nađeš nekoga koga to zanima ovde u Srbiji, baš ta destinacija, da ima toliko vremena i da ima možda novca za tako nešto. Znači, jer ja kada odem, ja putujem, budem po dva meseca negde. Znači, imam taj svoj legitimitet da sam posao razvio i da kažemo... Izdelegirao. Delegirao tako da mogu da budem odsutan dva meseca. A u kom trenutku si to napravio da možeš ti da se odvoviš dva meseca, da odeš, a da biznis funkcioniš? Pa neću te lažim, ja sam to radio u samom početku. Iskreno da budem nekako... Znaš kako kažu, kad bi oni najveći razmišljali da će neko sutra da ga pokrade, pa on bi nosto bio u toj firmi. Ja kažem, ok, ja ne kažem, moj, ja verujem u sve ljude i slično, ali ako bih ja bio opterećen svakom sitnicom koja se dešava, da će neko da nešto uradi do nekog kraja, ne kažem da ne treba da se vodi računa, ali da se vodi računa treba, naravno, ali ne treba biti toliko opterećen. Pitanje je šta ti želiš od svog života. Znači, ja jednostavno... volim, sviđa mi se što sam napravio, da kažem, te neke poslovne uspehe i kad se osvrnem, to mi je jako značajna stvar, ali veruj mi, kada sednem sam ovaj, u četiri zida, uvek se setim ili kada se desi neka teška situacija, gde sam bio, šta sam video, nikad se ne setim koliko sam prodao nečega ili koliko sam zaradio, recimo. To me uopšte ne zanima, iskreno. Znači, hoću da kažem da jednostavno napravio sam tu situaciju da sam uspevao da kroz posao napravim sisteme rada gde mogu da ih kontrolišem kada sam na putu. Znači, da li je to nešto online, da li mogu da iskontrolišem lagere, da iskontrolišem prodaju, da iskontrolišem sve, tako da sve te stvari mogu da, ne kažem da sam control freak, volim da proveravam, ali naravno napravio sam sisteme rada takve da mogu da iskontrolišem sve sa Novog Zelanda, recimo, što je jako dobra stvar. Prosto ne može tu niko ništa da ti, da kažem, uradi, ti imaš količinu koja ti uđe, koja ti izađe, sve se lepo vodi na aplikacijama koje sam aktivirao, napravio i tako dalje, ERP programi, kontrola, lagera i slično, i zato ja volim online. Volim online zato što jednostavno, ok, izbildovao si brand, imaš stalne svoje kupce koji tu postoje, koji će kupovati i tako dalje, pričam za velike lance, velike firme, a sa neke druge strane imaš online prodaje koje mogu da se rade odakle hoćeš, to je već, da kažemo, izvikana priča, ali ovo pričamo o prodaji mog brenda, znači, koji prodajemo i preko našeg online, koji je jako dobro zastupljen. Znači, ja tačno mogu da vidim u svojim back panelima koliko se šta je isporučilo, koliko mi je spakovao magacioner komada nečega, zašto nije spakovao, i prosto ne može da se desi da nešto bude ovaj promašeno. Znači, tema kojom se dosta baviš, to je ta izgradnja brenda. Šta bi dao sad od saveta nekome ko hoće da izgradi svoj brend? Pa evo, ja, kao što sam rekao, što se tiče same izgradnje brenda, pitanje je prvo šta je tebi cilj. Znači, šta ti želiš od tog svog brenda? Da li želiš da budeš lokalnog karaktera ili nekog globalnog karaktera? Znači, mislim da u Srbiji svako može da uspe. Ajde, mislim da se iskreno ne lažemo, mi smo jedna mala zemlja gde prosto ti možeš jako brzo preko nekih stvari da napraviš neke određene stvari i tako dalje. Naravno, kvalitet se tu istakne, poput, recimo, ne znam, tvog podcasta koji je drugačiji od ostalih, pa si tu gde jesi, od ne znam ove garderobe, one garderobe i tako dalje, ali da bi napravio svoj brand, prvenstveno moraš da sebi postaviš određeni cilj. Šta ti želiš od tog brenda? Da li želiš da ga prodeš preko Instagrama, ono što sam napomenuo na početku, da li ćeš ti da budeš prodavačica i da se skidaš u sve kupaće kostime i da kažeš ok, ja sad imam svoj brand, ne znam, zove se tralala, ja i ostalo, eto, bilo šta, i ja sam se kao tu neki brand, kažem brand i tako dalje, mislim, za koga si, ja za tebe ne znam. Možda znaju te devojke koje te prate, ali to po meni nije, ako pričamo o proizvodu, to po meni je brand. Znači, a ti ako pričaš sad o kupaćim kostimima, možda ti nisi ciljna grupa za to, pa ne znaš. To je istina, ali ok, znači ti da bi bio brand ne možeš da budiš samo na Instagramu. Znači, ti moraš da imaš svoju prodaju na više kanala, mora se pojaviš u retailu, mora se pojaviš u maloprodajama, mora se pojaviš, ne znam, u nekim drugim, da kažemo, segmentima prode, da bi bio kompletan, jer
retail nikad neće, znači prodavnica nikad neće nikad neće da kažem propasti. Pa iskreno danas se garderoba više kupuje u prodavnici nego online, ako ćemo iskreno. Kupuje se neka garderoba koja je švercovana, koja je jeftinija, koja je lako, ali recimo jedan opet da kažem brend ovde, preče da kupiš nešto, odeš u prodavnicu da probaš, da vidiš kako to izgleda, kako to, ja sam bar takav, znači ću da nešto opipam koji je to materijal, nego da mi neko preko online pošle, pa kažem nije to, to hoće da ga vratim i tako dalje. Znači, jednostavno sam taj čin kupovine ljude loži. Pa ne bi ljudi otvarali tolike prodavnice, tolike molove, outlet centre ili šta već, da to ne postoji, svi bi kupili preko online. Ne kažem da se sad kupuje dosta preko online, pa jedan, opet da kažem, taj veliki brand, kako je napravio svoj brand, tako što je svoje prodavnice stavio, opet neću da napominjem, to je brand koji je jako kod nas popularan, garderobe, koji nikada nije napravio nijednu svoju reklamu. Znači, nikada ti nisi vidio da je on napravio neki svoj billboard ili je napravio nešto drugo. A što pomeni ga slobodno baš. Zara. Zara. Zara, čovjek koji je jedan od najbogatijih na svetu, je napravio biznis tako što je jednostavno pozicionirao svoje prodavnice u najboljim lokacijama u tom gradu na svetu. Znači, on nikada nije napravio nijedan marketing, možda nešto u posljednje vreme, nikada se nije reklamirao, ali je postavio svoju radnju trenutno u Venice Beachu, da li je postavio na Manhattanu, da li je postavio, znači uvek se nalazi na najboljim lokacijama i u najboljim delovima grada gde prosto sama ta lokacija je njemu reklama. Znači on tu cenu koju plati za zakup, u stvari prati za reklamu. Kako je kvalitet? Ja neću samo to da, mislim da ulazim, glupo je da pričamo o nečemu, ali ok, sasvim kvalitetne stvari pravi za neke određene stvari i onda mogu da kažem da prosto zašto bi oni radili tako nešto ako to nije pravi business model. Ne kažem da prodaju i preko online, počeli su, naravno, to je sve izbustvo COVID, u svakom slučaju, jednostavnije, neće da još u pravnicu mrzite i tako dalje, ali odakle toliki redovi ispred njihovih pravnica, odakle toliki redovi ispred nekih drugih pravnica kada će neki popusti i tako dalje, što ne kupi ljudi online. Druga stvar, mnogi ne kupuju online, ako ćemo iskreno, mnogi ljudi su nepismeni da kupe online. Znači, od 100% ljudi, ja znam, po našem online-u ne znaju kako da poruče, ne znaju ljudi koji su stručni, koji su, ne znam, ovakvi, onakvi, znači ne znaju da kupi preko online. Tako da, iskreno ti kažem, znači da prvo da postaviš sebi koji ti je cilj. Kada postaviš sebi koji je cilj, koji treba da bude realan, nakon toga treba da radiš na kvalitetu tog svog što radiš, da bi te neko preporučio. Naravno, najbolja reklama je iz usta u usta. Znači, džabe tebi što ti imaš 200.000 pratilaca na Instagramu, prodaješ taj kupaći kostim i nešto, ako ga neko obuče, proba ili šta već i na kraju ti se pocepa posle godinu dana. Znači, nećeš ga izreklamirati. To će se čuti jako brzo. Znači, sad ne znam, eto, svaka druga devojka koju znam u gradu pravi haljine, svaka treća je šminkarka, svaka peta je ne znam šta već, neko radi ovako, neko radi onako. Da bi se istakao i da bi nešto uradio, ti moraš da budeš u trendu i da budeš korak ispred. Ne možeš da kopiraš neke određene brendove, moraš da nešto sam smisliš, to je broj jedan, znači da budeš inovativan, u smislu da budeš drugačiji. Zašto je tvoja haljina, zašto je tvoja emisija, zašto je tvoje nešto drugačije od nečega? Znači moraš da se istakneš u tom smislu, to je broj jedan. Broj dva, da daš na kvalitetu i da budeš sa cenom konkurentan. Ne može neki no-name, recimo meni, da prodaje preko Instagrama haljinu od 500 eura, ko si ti? Da bi ti prodao haljinu za 500, 600, 700, 2000 eura. Čekaj, o čemu pričamo? Znači, ja ću da kupim u outletu Gucci za 500 eura. Znači, a ti meni preko online-a ili Instagrama prodaješ neku haljinu za 500, od 500 do 700 eura. Opet, postavljeno pitanje, ko si ti? Znači, cijela poenta priče je da bi napravio svoj brand, moraš da radiš na kvalitetu, da budeš inovativan, da budeš, da kažemo, marketički potkovan. Takođe, mnogi ljudi odu i kažu, e, odem na sajam u Kinu, kupit ću, ne znam, trepavice, kupit ću, ne znam, nešto, helanke, nešto, peto, šesto i tako dalje, i ja zalepim svoj brand, ja sam kao brand. Pa nisi brand, zato što si ti kupio iz Kine i nalepio si svoj brand. To nije brand. Ja sam to radio, ja sam to grešio. Znači, da bi ti bio brand, pod broj jedan, moraš da imaš kvalitet, mora da budeš korak napred i da budeš sa cenom pristupačan. A može to da bude sad, da odeš u Kinu i izabereš da bude kvalitetno i samo nalepiš logo, jel opet? To može se radi tako je. Znači, a je li to brand? Pa iskreno ti kažem, ne. Brand je nešto što ti prepoznaješ. Znači, za mene je brand, recimo, nešto što plaćaš. Zašto bih ja ovu košulju, ajde da kažem polo, platio nešto više nego što bih recimo platio Zaru koji košta 20 ili 30 eura ili platim neki nešto drugo. Znači ja plaćam brand. A zašto plaćam brand? Zato što ja volim
taj stil koji, na primjer, Polo propagira. Znači, oni su brand i imaju takvu nišu ljudi. Znači, takođe, znam kakva je kvalitet. Ja, recimo, kupio sam Polo, opet ne, mislim da ja kao njih reklamiram, ja sam, recimo, kupio Polo majicu pre 15 godina i dalje mi je kao nova. Znači, obučen mi je taj pamuk isti, to je sve kvalitetno i tako dalje. Ali ne, recimo, to je brand. Brand je gde ti praktično kupuješ nešto zbog brenda. Znači, šta to znači? Jer ti znaš da taj brend ima neku svoju istoriju i pozadinu. Što znači, recimo, na primjer, zašto je taj Armani ili neko drugi, ili neki trući, drugi, da kažemo, modi brend pametniji od tebe? Pamučna majica, pamučna majica. Opet, mi svi kupujemo neke stvari zbog brenda. Zašto? Jer je on brend. Znači, a da bi stvorio brend, ti treba da imaš nešto što jesi. Ali kod toga da treba sad neko, ajde, ako pričamo o modi, ako pričamo o nekom proizvodu, da ti treba da budeš, ajde kažemo, tu poznat, da imaš neke svoje modne revije i slično tako dalje, ali mukotrpan je rad da napraviš svoj brend. Znači, generalno, postoje tu određene cake, postoje određene prečice. Mene često ljudi pitaju kako da napraviš svoj brend, brdo ljudi me pitaju, mislim, ja iskreno da budem nešto nisam baš toliko voljan da dajem savete u tom nekom smeru, ali i dam određeni savet da kažem kako može da skrati neku priču, kako može, recimo, skoro me pitala jedna prijateljica kako da napravi brend svojih... Haljina. Ne, probiotika, recimo. Ja sam i u dve rečenice skratio priču, skratio život za 6 meseci. Znači, šta si rekao, nemoj da ulaziš u to? Ne. Rekao sam i gde može da prodaje, po kojoj RRP ceni da prodaje, gde da ih napravi, kako da uradi branding, koje boje, koja je preporučena cena da bude i gde da se radi u kojim retailima i na način kako da se promoviše. Znači, prosto, to su stvari koje tu postoje. Sad, da bi ti, ti će to prodaš prvu seriju, ali da bi opstao dalje, tu je vrednost brenda, gde kažeš, super, kupio sam probiotik koji se zove Perafarm. Znači, tako da, jednostavno, treba ti neko vreme, ne može preko noći, kod nas svi hoće nešto preko noći, ali može se napravi i mi smo tržište koje bukvalno pije sve. Znači, u Srbiji možeš da napraviš zaista brand jako lako, samo ako si, kao što možda postaneš poznat pevač, ovde preko noći postanu razni pevači, razni, ne znam, ovakvi, onakvi i tako dalje. Znači, jer malo smo tržište, mislim, 6 milijuna ljudi, znači, druga stvar, to je, da kažemo, prednost. Mane što smo platežno, pa evo, po meni, da kažem, mi u Srbiji mi platežno možda imamo ljudi nekih 600-700 hiljada dinara. Ovo 600-700 hiljada ljudi. Prosječna plata. Prosječna plata. Ne, 600-700 hiljada ljudi je u Srbiji platežno sposobna. Dok ti, recimo, ne znam, u Americi imaš 100 miliona platežnih ljudi. Znači, tako da hoću da kažem da je ovde i lakše za neke stvari, ali i teže za prodaju. Zato treba da razmišljaš u smeru da radiš globalno, znači kreneš ovde, a radiš globalno u smeru da svoj brend raširiš na neke druge stvari. Tu postoje razni sistemi prodaje, da li će da ga prodaješ, eto i to su mi mnogo puta neke poznati direktori firmi pitali kako da prodaju, ne znam, iz kog magazina odavde, kako dandi i tako dalje, znači da li da prodaješ iz Evropske unije, da li iz Srbije i slično, znači da prodaješ bukvalno online iz neke svoje firme iz Evropske unije i tako dalje, ali tu postoje postupci i razne stvari. I ti kad postaneš brand, onda si na konju, znači praktično ti je to glavna stvar. Znači... Spomenuo si u jednom trenutku nekretnine i to ulaganje u nekretnine, sam me zanima u šta danas ulažeš, naprave si biznis, u šta danas ulažeš novac, a da nije direktno tvoj biznis? Pa evo, iskren da budem, ja ne poznajem berzu, ako ćemo iskreno, nisam u to verovao i nikad nisam investirao u nikakve, da kažemo, kriptovalute, jer to mi je nekako nesigurno. Nisam investirao, znači, u berzu, nisam investirao, da kažemo, neke određene akcije i tako dalje, jer to po meni nekako, ja sam old school i ne poznajem to dovoljno. I gledam silne klinice po Dubaju, kad tamo putujem, voze silne, ne znam, Lamborghini, čuda, levo, desno, zaradili su od kripto, bla, bla, bla i tako dalje. Ideš ulicom, upoznaš nekog čime se baviš, svako te drugi pita kao, šta radiš kripto, kao? Znači, bukvalno tamo se krade kripto. Znači, hoću ti kažem da jednostavno ne. Jednostavno investiram u sebe, ako ćemo iskreno, znači sada. Znači, investiram, ako pričamo o novcu, investiram, da kažem, u brend, u širenje svog asortimana, ali to nije neka investicija, to je nešto što ide kronološki. I dalje investiram u nekretnine, to mi je nekako... Ajde da kažemo, sigurno. Stara škola. Stara škola, tako je, znači to mi je skroz ok. Pratim dosta tržište nekretnina po svetu, gde je šta isplativo, gde je taj, ne kažemo, conversion rate najbolji po pitanju da li nešto možda da izdaješ, da prodaješ, da radiš i tako dalje i tako dalje. To mi je neka, da kažemo, za mene investicija koju bih uvek radio i najsigurnija.
I u principu investiram tako u znanje, imam neke česte da kažemo, neka predavanja u posljednje vreme, to mi je jako interesantno. Tako da je to to. Znači, prosto svaka investicija mora da bude sigurna. Ja sam čovjek koji voli da investiram nešto sigurno. Znači, nekako ne volim da se kockam sa nekim raznim stvarima. I na početku ovog našeg, da kažem, razgovora sam mi postavio, odnosno rekao sam da ću mi postaviti pitanje da li sam imao neke promašenih investicija. Nisam. Baš upravo iz tog razloga. Znači, nisam imao nikakvu investiciju, ok, osim onih, da kažemo, failova sa lošim kvalitetom, prodao sam na to. Znači, opet nije to bila neka propast. Ali nekako ja sam čovjek zvani sigurica, volim da investiram nešto, volim da investiram. Dojave. da, baš tako. Sigurno i stabilno i na taj način, pravo ti kažem, je dobar put i nisam imao problema po tom pitanju i to je to. I investiram dosta u svoje putovanja sada. Evo, sad maksimalno investiram u svoje putovanja. Eto, možda malo i u tome. Znači, generalno, opet oni mi neće doneti novac, ali opet ja kao čovjek koji je u biznisu, kaže sebi, čekaj, ok, ako već putujem, što ne bi to isto iskoristio? Znači, u tom nekom smislu da nešto naplatiš. Ali ne želim da mi putovanje postane posao, da nije uživanje. Onda ti kad ti posao postane ono što, u čemu uživaš, onda ne uživaš, onda radiš. I koja je to lokacija ono omiljena od svih preko 100 zemalja koje si posjetio? Pa, znaš kako, meni je, što se tiče prirode, Novi Zeland bez premca. Znači, obožavam prirodu na Novom Zelandu, nekako mi je strava. Tu je jedan grad koji sam zaljubio, zove se Queenstown, tu je bukvalno nastao svaki, kako te kažem, u Queenstownu je recimo nastao svaki ekstremni sport na svetu koji postoji, znači od bungee jumpa do, ne znam, onih high speed boatova i tako dalje, znači nevjerojatan grad, znači grad koji ima strašnu energiju, priroda je strašna, znači nevjerojatna, tamo se snimao i gospodara Prstenova i sve ostalo, čak su recimo, na primjer, tražili lokaciju za snimanje gospodara Prstenova i našli su lokaciju na Novom Zelandu, jer takvu boju drveća nisu mogli da nađu nigde, čak su farbali lišće da usklade sa nekim određenim stvarima, ali boja je stvarno strašna. Što se tiče prirode, aj kažem Novi Zeland i da kažem Južna Amerika, Amazonija mi je onako, ja volim te neke, da kažem, prašume i ostalo. Što se tiče samih gradova i lokacija gradova, pa omiljeni grad mi je recimo bio godinama Singapur, međutim sad mi je to Tokio, Sydney, ajde kažem Singapur, New York uvijek volim jer me diže, nekako je sjajan, onako Savi je nekako motivacioni grad, punje energije, ti sediš u kafiću ili u metrovu, ljudi rade milijonske poslove u nekim opuštenim mestima, dati motivaciju za neki rad, za neki prosperitet i jako ga volim. I uvijek me napuni nekim dobrom energijom, dobrim idejama. I volim Dubaj. Možda deluje plastično. U Dubaju sam bio preko 20 puta, ali ne ovaj Dubaj kao što naši, da kažemo, uspješni ljudi idu samo u Dubaj ili eventualno neke druge stvari, nego Dubaj mi daje inspiraciju također. Zašto? Jer tamo je sve nekako šaštiće, sve nešto novo, sve nešto pompezno, sve je nekako, kako ti objasnim, daje ti neku ludu energiju da nešto ideš napred. Znači, ja ne volim taj njihov stil života i to njihovo prezentovanje kako oni rade, ali ta, da kažemo, energija koju imaju i te neke ideje koje rade su mi jako, jako, jako inspirativne. Znači, tako da u principu, eto, što se gradova tiče, to je to. Ali sam pobornik prirode, jako volim prirodu i dosta putujem po prirodi, išao sam na razne safarije, spavao sam u kućici na drvetu u Zambiji, onda sam, ne znam, išao po nekim raznim safarijima, po Botsvani, čamcima. Je bilo tu nekih opasnih situacija? Ima dosta opasnih situacija. Šta je bilo najopasnije? Pa iskreno ti kažem, sve te zemlje su jako rizične, posebno zemlje koje su dosta, da kažemo, siromašne, a to su afričke zemlje, južnoameričke zemlje i centralnoameričke zemlje su također jako opasne. Ti tu ne znaš ko ti šta misli i tu je bilo prilika gde ljudi tu dođu, ne znam, nožem, hoće tu uzme neki novac ili bilo šta. Imao sam recimo situaciju, na primjer, u Brazilu gde sam ja priput, ja sam bio u Brazilu pre 14 godina priput, i onda sam čitao na internetu kako se ponašam u Brazilu konkretno, jer tamo je zaista kriminal bio na jako visokom nivou i ti prosto nisi mogao da ideš ulicom da te neko ne presretne, neko ne opljačka ili bilo šta. Tipa recimo mom prijatelju, on ide ulicom i klinac čisti cipele i on kaže, kao mali kaže, ajde, kao čisti, kaže ajde, i on očisti, kaže $200. Kaže šta $200? Kaže cipele, on kao, ma daj bre mali, pali kao na španskom, kad
petorica favelaša dolaze da mu uzmu $200. Znači, hoću ti kažem da je Brazil jako, jako isto, kažem, kritičan, jako bi bio lepa zemlja da nije takav. I onda sam se ja oblašio u neke najprosečnije stvari, da ne budeš toliko pompezan, da javno se ne slikaš i tako dalje. Imao sam situaciju, recimo, na Jamajci, gde sedim ispod palme i ono, s nekim društvom, tu se mi nešto zezamo, lokalci, neke lokalke pričamo i dolazi nam čovjek sa satanom prema nama ovako, znači da nas kao, ne znam, mačetom napadne, da nas opljačka i tako dalje, tako da nije baš bilo sve jedno. Takođe, Afrika je, druga stvar, recimo u tim latinskim zemljama, ti ne znaš šta misle, znači Meksiko je jako, jako nezgodan. Drugo je što mi pričamo o nekim zemljama koje su turistički, ne znam, mestima koje su, da kažemo, komercijalna, kao, ne znam, Tulum ili, ne znam, tamo onaj zapadni Meksiko i tako dalje, ali ti ako odeš u neki ozbiljniji Meksiko, tu uopšte nema zezanja. Znači, prvo, tamo život ništa ne znači i tu si, da kažem, vrlo onako, da kažemo, izložen nekim opasnostima, ali nekako godinama pokušavam da te stvari, probao sam to, video sam i pokušavam da radim neke mnogo fleksibilnije stvari koje ću više dužim, jer ipak ne moram da u ovim zrelim godinama rizikujem život zarad nečega, ali opet neki rizik volim da osetim nečega što je, kažem, ajde, malo... Malo mačeta nekada malo, proradi. Malo, nemaš mačeta, ali da ima neku svoju, ne kažemo, draž, neku svoju neizvesnost, da to nije... Ja ne volim klasičan turizam, volim da istražujem, da neke stvari vidim i tako dalje. Mislim, dosta puta se desilo, ne znam, na Tajlandu isto da te opljačkaju, da, ne znam, odeš, ne znam, u Južnu Afriku isto dosta puta, Južna Afrička Republika mi isto prave, pa ali je jako, jako nezgodna po pitanju kriminala. Znači, tako da se strane, to je to. Druga stvar, recimo, naprimjer, ti u Brazilu, njihov predsjednik je bivši bio favelaš. Znači, ti sad, recimo, jedne godine, sećam se, mi idemo kroz favelu da gledamo te, ja sam bio opčinjen kao da idemo na školu, ne u školu same, da gledamo Carnaval u Riju i odlazimo u neku najkritičniju, kako se zove, školu sambe, a sve škole sambe tamo drže njihovi kriminalci. I sad ti polaziš kroz favelu, znači ja idem ovako ispred ovih favelaši, pored tebe lupaju nekim, one tamove gledaju te kao da će te skuvaju sutra, znači bukvalno si nekako na targetu da te ubiju. Znači nije uopšte sve jedno, ali opet neke stvari ti ostanu nekako najviše u tom sećanju. Te stvari mi više ostaju sećanje, da sam recimo, kažem, letao sam u nekom Four Seasonu na Maldivima, recimo, nemam pojma, znači meni je to mnogo interesantnije, volim i ovo, neću da kažem, ali opet kažem, ovo su mi neke stvari, ta razna iskustva koje sam doživljavao na putovanjima su mi jako interesanta. Šta se onda dešava kroz ta putovanja? Ljudi prosto misle da se bavim samo time, pitaju me čime se ti baviš, što radiš i tako dalje. I desilo mi se, recimo, ja dosta volim vina, obišao sam sve vinarije sveta koje postoje, koje su mi interesantne, od Napa Valleya u Kaliforniji do prelepih vinarija u Južnoj Afričkoj Republici, u Australiji su mi super vina, najlepše su mi na Novom Zelandu, ajde ne pričamo nešto naše lokalno od Toskane do Provansa i tako dalje. Recimo kad sam bio u Napa Valley u Kaliforniji, ja sam imao preko 10-15 pitanja na Instagramu, koje vino koje to piješ, šta je, kako, neki moji prijatelji, gde se da putujem? Ja kažem, čekaj, ljudi, nisam ja, uzmi Google pa pronađi. I onda na taj način sam došao na jedan biznis model koji ću da radim, vezano za putanje, to će se čuti, gde će se napraviti upravo tako jedan informativan sajt koji će biti jako, jako zanimljiv i dosta onako inovativan i bit će prilično interesantan, daleko od toga što rade, da kažem, razni travel blogeri i ostalo, znači baš onako prava stvar, ali neće da me opterećuje, znači ne bi da to bude moj biznis, to će bude moj hobi koji prosto će imati neki svoj benefit i to je to da kroz ta svoje putovanja iskoristim neke druge stvari, eto. Deki, hvala ti što si bio gost Biznis priča i što si napokon otkrio ljudima čime se baviš. Da, evo, iskreno. Sad kad te pitaju ti pošalje link. To je, iskreno ti kažem, najbolja stvar, odnosno u linku svog profila ću da stavim čime se bavim, jer jednostavno, to je prvo pitanje, izvini, čime se ti baviš? Nadam se u 2 sata da smo objasnili. Je li prošlo 2 sata, kako pričamo? Pa, je li ima 2 sata? Ali je moguće. Ja sam mislio da nećemo pričati pola sata. Ja sam se, malo sam ovako pričalica, pa smo se raspričali, a dobro, u svakom slučaju. Sljedeći put kad dođeš, očekujem u automobilu električnom. To, da, to može, naravno, ali... Šta si rekao, do kraja godine? Pa ja se nadam negde do kraja oktobra će već da stigne ovde i to će biti onako dosta onako interesantno. Ispratit ćemo. Da, eto, hvala ti puno. A mi se vidimo u narednoj biznis priči.